Naša planeta je prekrivena sa 71, skoro 72% vodom. Što se zove Zemlja? Da, da, da. Što se zove voda? To bi bilo realno. Ako posmatramo evoluciju, ako naravno proučavamo kako smo nastajali, onda vidimo da su tetrapodnični kičmenjaci, znači četvoronožci, u stvari nastali od riba. Gde su najveće zagađenje, ali znate? Gde su opet ljudi? Gde su industrijske zone? Da li znamo negde kao tačno ovde, ovde i ovde? Sve, evo, ako govorimo o tim rudarskim delovima, onda te reke su od strane rudnika. Pomenuli smo recimo tu Pobošku i Krivesku reku, to su one koje su možda najprljavije koje sam ja, evo, tokom svog 30-godišnjeg i više godina iskustva, istraživanja imao da vidim. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agelast podcast. Pre nego što počnemo sa današnjom epizodom koja je fascinantna na mnogo načina, samo da se zahvalimo svima vama koji ste kliknuli to belo dugmente subscribe, to jest zapratili naš kanal. Nažalost, veliki broj vas, daleko skoro 70% koji redovno gledate naš kanal nije pretplaćeno, to jest nije zapratilo naš kanal. To možda vama ne znači puno, ali nama znači beskrajno mnogo. Što zbog vidljivosti kanala, zbog njegovog rasta, zbog poslovnih modela, zbog analitike, zbog koje čega. Tako da ukoliko želite da nas podržite, da obezbijete dugoročnost ovog kanala, kliknite to belo dugmente subscribe, to jest zapratite naš kanal i hvala vam puno na tome. Također, svi vi koji želite da nas podržite mesečnim donacijama preko sajta Patreon i potpomognete dalju nezavisnost i postojanje ne samo našeg podcasta, nego i celokupna Agelast produkcije i sve ono što radimo, u što zapravo investiramo veliki deo tog novca, to možete raditi preko linka koji se nalazi u opisu ove ili bilo koje druge epizode bez obzira na platformu gde nas slušate, to jest gledate. Ukoliko vam je pak draže da nas podržite preko PayPala, to jest jednokratnim donacijama, link se nalazi takođe u opisu bilo koje od epizoda. Za početak želimo se zahvalimo takođe našim najstarijim partnerima, to jest partnerima koji su najduže uz nas. U pitanju je Volt, sajt za kućnu dostavu. Kao što veoma dobro znate, napravite profil na Voltu i iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agelast i ostvarite 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 porudžbine. Lupite pauzu odmah, napravite profil, naporučite sebi nešto gotivno i uživajte u epizodi koja sledi. A sada želim da vam predstavim našeg novog partnera. U stvari, naš novi partner je istraživačko-razvojni centar United Cloud. U pitanju je jedna od retkih tech kompanija koja radi na razvoju sopstvenih rešenja koje ljudi regionalno koriste u svakodnevnom životu. Za razliku od većine koja se bavi outsourcingom i pruženjem tehnoloških usluga svojim inostranim klijentima. Znate ih najverovatnije po lansiranju TV modula Eon TV 2017. godine, a razvili su i mnoštvo sinergetski povezanih digitalnih proizvoda i platformi za potrebe telekomunikacioni i medijske industrije. To ih čini jednom od najbrže rastućih tehnoloških kompanija sa više od 320 stručnjaka koji donose svetske trendove i inovacije u region. Pored njih sa nama su tu takođe Surfshark. Često u našoj kući koristimo VPN zbog videa na YouTube-u, ali i hit filmova i serija na Netflixu koji nisu dostupni u našoj zemlji, pa smo ga tako instalirali na TV, telefonima i na kompjuteru. I pored toga što su već na 4 uređaja, imamo instaliran Surfshark VPN kada nam je stigao novi uređaj u kuću. Bez problema smo i na njega upalili VPN i možemo da puštamo svaki video bez problema. Ali šta je VPN? To je virtualna privatna mreža koja štiti tvoju vezu dok koristiš internet i naš prijatelj Surfshark je jedan od najboljih VPN pružaoca usluga. Jedan od mnogih benefita Surfsharka jeste što ti omogućava jeftinije pretplate za servise poput YouTube Premium ili HBO. Pored toga, ukoliko imaš još jedan akaunt, možeš ga instalirati na neograničeni broj uređaja, pa ga može koristiti cela porodica. Surfshark One, na primjer, je dodatak Surfshark VPN-a koji se sastoji od skupa sigurnosnih usluga poput Surfshark Alerta, koji vam pomaže da nadgledate lične podatke, da dobijete upozorenja i proverite informacije o potencijalnoj krađi vaših ličnih podataka u stvarnom vremenu. Te u sve to štiti i vaš identitet. Ukoliko želiš da ti bilo koji video bude dostupan gde god da se nalaziš i to na bilo kojem uređaju koji posjeduješ, reši taj problem uz Surfshark. Nabavi Surfshark VPN preko Agelast linka u opisu videa. Ostvari ekskluzivnu ponudu i dodatna 3 meseca gratis uz Agelast promo kod i uživaj u bilo kom videu koji si poželeo da pogledaš. I naravno, želim da pozdravimo naše partnere iz Mazde. Oni nisu nikada jednostavno sledili većinu. Uvek ih je pokretao istraživački duh da stvore prava rešenja u pravo vreme. Često su ih nazivali buntovnik s razlogom, a u pitanju je inovacija. Inovacija je Mazdin DNK, a genijalna rešenja su jedno od 5 osnova njihovog brenda. Mazdin cilj postizanja ugljenične neutralnosti tokom životnog ciklusa svakog
vozila dokaz je da brend ide u pravom smeru i da se bavi problemima značajno zelenije budućnosti. Drugim rečima, ne postoji jedno rešenje za sve. Upravo se to odnosi na pristup, a više rešenja i pronalazak inovativnih jedinstvenih rešenja za potrebe svakog čoveka, a takav je naš sledeći gost, profesor Zoran Marković, redovni profesor Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu i osnivač Malog Dunava. Ne znam da li ste čuli za Mali Dunav, ali u pitanju je Centar za ribarstvo i primenjenu hidrobiologiju. Sa njime smo otvorili brojne teme, najviše o ribama, to jest o celim ekosistemima kada su u pitanju otvorene vode. Uživajte, sledi naša sledeća epizoda. Dakle, pričali smo o automatizovanim ovim sistemima za hranjenje riba. Tako je. I generalno tim automatizovanim sistemima u tim ekosistemima, recimo. Koliko su zapravo pomagala, toliko su i štake koje te onesposobe kasnije i donose mnogo problema. Tako je, u stvari, kada formirate ekosistem, onda vam ne trebaju dodatne hranilice i te veštačke načine hranje. Onda svako od onih koji čine taj ekosistem, znači svaki segment te zajednice vodenih organizama, ako su vodeni, naravno, nađe svoje mesto po suncem, odnosno nađe svoju hranu. Međutim, ako imate takozvani sistem, što znači nije ekosistem, onda je neophodno da obezbedite hranilice, da obezbedite osvetljenje, da obezbedite grejanje, hlađanje, sve zavisi od, recimo, vrste organizama, ako ih gajite, koje gajite. Da. Tako da je u stvari taj, da kažemo, kompjuterski sistem, kako ga često mi nazivamo, koji se bavimo time kad je u pitanju akvakultura, bude izvrstan u prvih nekoliko godina. Da. I zaista se oduševljavate, hvalite, pokazujete svima. Međutim, kod prvog kvara naiđete na problem. Zato što nema, recimo, servisera za njih na našim prostorima, mi smo prosto malo tržište i onda poručite, recimo, nekog servisera da vam dođe iz neke od tih zemalja koji proizvode, recimo, konkretno te robot sistem. Mi smo to imali iz Norveške, onda imamo neki OxyGuard sistem koji je iz Holandije i sad vam dođe taj serviser. Naravno, te dnevnice su jako visoke, putovanje poprilično skupo, smeštaj luksuzan i posle tog prvog ili drugog serviserskog dolaska vi shvatite da je to ipak veliki izdatak i da možda je pametnije da pređete na neku jednostavniji način, recimo prihrane ili nečeg drugog. Da, da, evo sad, kako vam deluje ovaj naš sistem ovde u akvarijumu? E, vidite, već ste korigovali. Znači, više nije eko, nego nije, sistem, tako je. U stvari, ovo je sistem, mada bi ima elemenata gde bi mogao da se pretvori u ekosistem. Mm-hmm. Znači, da bi prešao ekosistem, treba mu malo, možda još više biljne mase, možda malo drugačiji sastav, recimo, tog živog sveta, odnosno ovih ribica, još nešto dodati, i onda bi on mogao da funkcioniše, šta ne, baš trajno, da bi bio potpuno samostalan ekosistem, ali dosta dug period bez vaše pomoći. Da, da. Dobro, mi imamo tu ove kozice, imamo različite vrste puževa, imamo svašta nešto, ali opet veštačko je osvetljenje, koriste se grejači za vodu, prihrane za biljke, imamo u botu s ugljen dioksidom dole, pa onda jednom nedeljno moram da menjam barem polovinu vode u akvarijumu, pa mora da se dode prihrana za biljnu masu. A problem sa biljnom masom jeste što mi je, ona nabuja i ona bude divna, ali mi kažemo to za džungla i onda se ne vidi ništa. Pa evo, recimo sad to opet, ja pošto sam naučio sve da ocenjujem, to što ste sve ispričali već je za osmicu, tako da blizu ste. Da, da. dosta toga ste već savladali. Da. ali je zahtevno. Pa taman toliko fali do te desetke i onda bi bilo samostalno i onda ne biste morali mogli. A iskreno, najveći problem od svega toga u suštini je stalna borba sa algama, različitim vrstama algi i borba sa vodom koja isparava. Pa to je prirodno. Da. Ili u recimo prirodi, što se vode tiče, vi imate kruženje vode u prirodi i onda ono što ispari, padne kiša pa nadomesti. Tako je, meni ovde nema gde da padne kiša. A vi ovde nemate kišu, tako je. Da. Tako da prosto čim su ti mali sistemčići, onda mora da ih podržavamo mi ljudi da bi to bilo funkcionalno. Jer sve ovo ostalo može da podnese, na primer, da sad odem i 7 dana me nema.
naprimjer može. Samo jedna stvar koja nikako ne može jeste što ova voda isparava i, i, i onda, i posebno kada padne nivo ispod visine filtera, onda je problem. Ne? Pa jedino da formirate neki oblačić gore iznad, pa onda da se... Kako se to radi? Ali, a siguran sam, vidio sam na internetu da postoje sistemi koji mogu zapravo, koji prave tu veštačku kišu i svašta nešto, ali oni su zatvoreni, dosta su kompleksniji. Da, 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 sigurno da bi mogli. Da. Ja sad, mislim se nije bavio baš nešto detaljno time, da bih sad mogao odgovoriti na sva vaša pitanja, pa da ne biste i vi mene krenuli da ocenjujete. Ali sve može, nema što ne može. Dobro, tako dobro, da je... dobro, dobro. E, ovaj, profesore, dobrodošli. Bolje vas našao. Dobrodošli, nadam se da ste dobro, evo, malo je popustile svoje vrućinčine, ovaj, osvežilo je malo, kako je kod vas tamo? Pa, kod nas je uvijek lepo i kad je kiša je lepo, kad duva vetar, onda neka grana se odlomi, pa onda moramo da to malo saniramo. Nešto nam se još desi, uvijek ima, uvijek kada imate nešto, pa je to podložno tim atmosferskim uticajima, onda se, znači, desi i nekih malih, da kažem, kvarova, ali dobro, sve se to da. Kako, kako zapravo sad, govorimo o Malom Dunavu, je li tako? Tako je, tako naravno. Ajde samo pomenom prvo šta je Mali Dunav. Da, pa Mali Dunav je centar za ribarstvo i primjenjenu hidrobiologiju u okviru oglednog dobra Radmilovac, Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Znači, nešto što je jedna mala grupa ljudi, da kažem, taj moj tim koji se bavi ribarstvom i primjenjenom hidrobiologijom na Poljoprivrednom fakultetu, odlučio se to da napravi na jednom segmentu oglednog dobra Radmilovac, koji je pre 17 godina bio zapušten, nikakav, nikoga u tom periodu nije hteo da nešto radi, bavi se njime, i eto nekim sticajem okolnosti je dopao nam. Ja odem tada kod tadašnjeg dekana, profesora Ralovića, i pitam da li bismo mi to dobro mogli da dobijemo, da nešto pokušamo da uradimo. On se malo začutio, nikad to nije baš neko želeo da, da nešto tu uredi, i kaže naravno da može, samo ono što nema, to znate, fakultet nema novac za to. A što se tiče potpisa, podrške, tu imate sve. I tako je bilo, i tako smo krenuli, znači pre 17 godina, da od jednog potpuno zapuštenog prostora, podbarnog, bukvalno beskorisnog, eto, danas napravimo jedan lijep prostor gdje ljudi dolaze, nešto uče ili samo uživaju, zavisi ko što želi. Tako da je danas to centar, kako se često negdje navodi, za posetioce, mada on nije pravljen za posetioce, on je pravljen u stvari suštinski za nas koji se bavimo eksperimentima, koji se bavimo naukom, istraživanjima. Mm-hmm. Ali eto, onda posle smo shvatili da su ljudi počeli dolaze, pa su sami organizovali nekakve svoje programčiće, pa smo eto mi odlučili da mi im to napravimo, da im ponudimo neku uslugu, da to bude za neku minimalnu nadoknadu, i danas je to već jedan ovako, da kažem, firni, moderni. Dakle, to se, jel, zrenjaninskim putem, kojim se putem ide tamo? Ne, ne, to je Smederevski. Smederevski, da, niz reku, da, niz Dunav. Tako je. Pobrkao sam na drugu stranu. Smederevskim putem se ide, koliko je udaljeno to odavde? Pa evo, tačno od, recimo, Skupštine Srbije 12 km, 11 i po, recimo, 12. Ima Instagram stranica Mali Dunav, koju ljudi mogu da posete da vide o čemu se radi, jel tako? I onda mogu da posete vas. Kako ste tamo, koja je površina toga? Pa taj prostor koji je, ovaj, da kažemo, Mali Dunav, kako smo ga nazvali, ajde možda da prvo podelim ga. Naime, celo ogledno dobro ima 83 hektara. Okay. E sad, onaj deo koji je sad pušten u funkciju za posete, znači posetilaca, je 5,5 hektara. Međutim, Mali Dunav, to je donji deo tog Malog Dunava, ima i svoj srednji i gornji deo toka, koji još uvijek nije sređen, uređen, ali je ta neka infrastruktura praktično završena. Šta je bila ideja? Ideja je bila da u jednom toku koji se nekad zvao Šugavac, odnosno najpre Ševarice, pa onda promenio ime u Šugavac. Šta mu se desilo? Desilo mu se naselje koje je nastalo tu svuda okolo, pa onda svako ko nema gde šta da baci, onaj građevinski i svaki drugi otpad, je završio upravo u tom, tim bivšim Ševaricama. I onda se pretvorio u Šugavac, znači jedan prljav, ružan, uzvodno i jedno naselje koje je, recimo, pre 15 godina imalo svega nekoliko stotina, sad ima već neku hiljadu kuća. Pretvoren praktično taj potok u jednu deponiju otpada, fekalija, i onda je sad to trebalo na neki način rešiti. Imali smo ozbiljan problem da tu je već sve ono što ide od životinja počelo da se razmnožava u toj prljavoj vodi, i prosto smo bili ugroženi mi koji često tu boravimo i naši studenti, i onda je to te neke, ovaj, unazad nekih 15, 16, 17 godina smo razmišljali kako da to sredimo, uredimo. Pa pre
2011. konkretno, znači pre 12 godina, smo odradili taj deo da smo bukvalno prvo napravili vetlande, prirodne prečišćivače, tri mala jezera, te prljave vode, koja je u tom momentu praktično obsluživala, praktično obavljala svo to samopričišćavanje. Kasnije već nije, jer taj broj kuća se u desetostručio od 2011. do današnjeg dana. I onda smo napravili veštački izvor, koji smo nazvali Mali Švarcvald. Taj gornji tok onda je, znači, da, gornji tok Malog Dunava, pa onda srednji. I onaj donji koji je danas otvoren za posetioce. Tako da praktično ukupna površina svega toga je nekih, recimo, oko 12-13 hektara, da, a onaj koji je danas otvoren za posetioce je 5,5 hektara. Sada sam teo kažem, ova jezera za samoprečišćavanje u stvari, kako to funkcioniše, kako ih pravite, kako funkcioniše? Video sam da postoje oni bazeni neki kao prirodni. E, to niste videli, to nismo bili, kad ste bili vi kod nas. Ne kod vas, nego sam video, gde smo to bili beše, kad smo videli onaj, negde blizu Pančeva? Smo išli, ima prirodan bazen potpuno. Tako, to je kao... stari vetlan, to je prirodni, znači praktično šta je bitno? Bitno je da napravite nešto što će da koristi u svojoj ishrani, u svom lancu ishrane, sve to što se nađe u tom toku, znači konkretno u ovom našem šugavcu. I tako smo i uradili stvari. Ali koji su principi, izvinjam se što prekinem, ali koji su principi pravljenja toga, kako se postupa principi tome? Znači, kao hoću ja da napravim jezero, kako ste rekli se zove? Vetland, okay, jasne, kao vlažna zemlja, jasne, okay, jasne, da, nisam razumeo. Dakle, vetland hoćemo da napravimo negde. I sad, šta je prva stvar koju treba da znamo? Prva stvar je da prosto umirite tu vodu koja dolazi. Znači, ona mora da se istaloži. Aha, okay. Kad se istaloži, onda to što je talog, da ga na neki način, to je organska materija uglavnom, posebno ako ide iz kanalizacionih tih odvoda iz naših domaćinstva. Znači neka brana se prvo napravi tako je, se nataloži ta voda. Okay. Znači usporite vodu, kad ste usporili vodu, znači spustili te suspendovane čestice i ono sve što se nađe u vodi, znači na dno, onda sad da nađete neki način kako da to od organske materije dovedete do neorganske. Na koji način? Onda tu prirodno se nasele recimo neki organizmi, to su recimo neki maločekinjaste gliste, oligohete, koje, to su rođaci u stvari kišnih lista, koji sad praktično konzumiraju, jedu, znači tu organsku materiju i onda na taj način prerađuju, prosto izbacuju već, da kažemo, jednostavniju organsku materiju koju kasnije dorade do neorganske mikroorganizme. I onda kad ste dobili sad neorgansku materiju, uglavnom puno fosfora i azota, sad treba neko da pokupi taj fosfor i azot. Onda su tu biljke, što znači onda nastanite biljke, odnosno one koje su vrlo efikasne u tome, to je recimo rogoz, trska, i onda na kraju prosto imate čistu vodu. Wow, to toliko je jednostavno. Pa to je jednostavno. Dugotrajno da zvuči. Da. Ono što je u stvari bitno, da napravite dobar, da prosto imate srazmernu količinu vode koja dolazi i da ta površina tog jezera bude srazmerno velika toj količini zagađene vode, odnosno toj količini tih zagađujućih materija. A sa te gliste, one se same tu pojavljuju? One se same pojavljuju, pojavljuju. One, inače, njih ima svuda i sad kada imaju optimalne uslove za svoj razvoj, znači u svakom vodenom ekosistemu, onda one prosto to počnu da se razmnožavaju, to dobujaju, da pojavi se nekad, recimo, na jednom kvadratnom metru i nekoliko stotina hiljada jedinki. Wow. I sad možete zamisliti tu mašineriju kako to funkcioniše, kako to radi. Da. To je prosto prirodno savršenstvo. I na taj način se pričišćavaju i sve ove druge vode, recimo kada imate bilo koju tekućicu, ako je usporena voda, onda na taj način se obavlja to samo prečišćavanje reka. Da nije toga, sve bi to dospelo do mora, pa bi se i mora zagadili, pa bi okeani, pa sve bi to otišlo u traga, što bi se rekao. Da. Sad to otvara pitanje dalje, ali možda ćemo o tome malo kasnije, kako biste vi prečistili ove naše reke. Najveće, šta bismo radili s ovim ogromnim rekama koje su nam potpuno zagađene, ali polako. Ima vremena. Dakle, koliko tih jezera je, tih vetlanda napravljeno? Mi smo to uradili ovde kod nas u okviru oglednog dobra, tri, tačno. Tri. I to je tada moglo da opsluži taj broj kuće koji je bio uzvodno u tom naselju preko puta Kaluđerice. Međutim, šta se desilo posle, imali smo, da kažem, posle toga potpuno skoro prečišćenu vodu i onda skoro tu potpuno prečišćenu vodu smo spakovali u cevovod duž ovog našeg oglednog dobra, to je dužina preko 1 kilometar, znači preko 1000 metara, a onda taj bivše korito smo uredili, očistili, izvukli jako veliku količinu otpada, svega je to bilo, ne znam, recimo samo sećam kamionskih guma, recimo 3-4 kamiona. Samo kamionskih guma? Samo toga. Wow. I sad sve ukupno na toj dužini, pa negde oko 300 kamiona otpada raznorazno.
koji se taložio ko zna koliko dugo. Koji se taložio od onda, od kad su počele da nastaju ta naselja okolo, odnosno te kuće. Znači, kako, za koji je to vremenski period, prilike sad? Pa recimo, možda par desetina godina sad, ali je 20 ili 40, pa šta ću ne znam. Da, znači, ali, za nekoliko decenija smo to uspeli da napravimo. Jeste, jeste. U stvari, ono što je loše uopšte u našem narodu, to je ta nekakva praksa da mi sve što nam ne treba, kažemo, ajde da bacimo u potok, da bacimo u jarugu, da bacimo negde, a sve to negde u stvari dospe u neki vodeni ekosistem. Neki od tih jaruga nemaju trenutno vodu, ali kad padne recimo kiša, onda nastane bujica i onda to dovuče do recimo nekog toka, pa onda imate zaista jedan veliki problem što ne bi smelo da se dešava. To da. Prosto imamo, gde god odete, bilo koje selo u kom delu Srbije, i sad vidite selo i vidite recimo čak negde ide čisto, fino, posebno u brdsko-planinskim krajima, pa malo zađete tamo gde ima neki potok i već vidite da je to u stvari mala deponija. I toga imate na hiljade, na desetine hiljada tih malih deponija svuda. Da, ja samo da napomenem, mi smo ovde da bismo pričali o ribama, ali nismo još počeli da pričamo o ribama zato što mi je ova tema trenutno fascinantna. I to kako je vezano za ribe? Pa naravno, čujte, da. Ono što je u stvari, što mi razmišljamo da to čak i kroz lance i sve ne može doći do nas, ponovno se vrati. Jer sve nam se to vraća kao bumerang. Jasno, jasno. Jer riba u stvari taj vodeni ekosistem, ta njena vodena sredina, je za nju i spavaća soba i kuhinja i toalet sve zajedno. Mm. I nema ona kuda ode iz te vode. Ako ode, to je na površinu, onda više nije živa. Tako je, da. Tako da i tekako je ovo dobra uvertira za priču o ribama. Kao što je za nas planeta Zemlja. Tako je. Tako. I ako odemo van nje, nismo više živi. Evo možda jedna, kad ste to pomenuli, možda nevjerojatna stvar koju verovatno većina od nas ne razmišlja. Naša planeta je prikrivena sa 71, skoro 72% vodom. Što se zove Zemlja? Da. Što se ne zove voda? To bi bilo realno. Realnije mnogo, da. E sad, zašto se ne zove? Zato što mi ljudi živimo na tom kopnenom delu i naravno mi smo uvijek bili vrlo sebični i onda razmišljali samo o prostoru koji se nalazi oko nas. Mm. I danas dan ne razmišljamo mnogo o prostoru koji je bitan za ribe, nego ga tako degradiramo na sve moguće načine. Jest, da. Tako da, i tekako je to sve povezano. Dakle, bila su tri jezera i onda je sproveden taj cevovod, dakle, od nekih kilometara i nešto, jel te, dožinom, i napravljeni su ti kanali koje ste očistili i kažete... Tako, to je jedan kanal. Jedan kanal, to je u stvari jedna maketa, da kažem tako, reke. I sa svojim gornjim, znači taj malo šumoviti, imamo tu jednu površinu od 6 hektara koja je obrasla raznim drvenastim i bunastim biljkama i onako malo podseća u stvari na taj izvorišni deo bilo koje reke. E sad, s obzirom da kroz našu zemlju protiče Dunav, koja je inače, da kažemo, i evropska aorta, a naravno i naša srpska, onda smo to prosto, da bi se lakše zapamtilo, nazvali Mali Dunav. Jasno. Tako da danas imamo taj gornji deo, znači šumoviti na nekih 6,5 hektara sa napravljenim veštačkim izvorom, znači koji podsjeća na te potoke, izvore, izvorčiće koji čine Dunav, ne na sam onaj koji se vodi kao sam izvor Dunava, jer kad odete tamo vidite da je on uređen, on prosto više nema to neku prirodni izgled kako je nekad izgledao. To je jedan krug, onako, ja sam imao priliku par puta da budem na njemu i sad u sredini izvire vode i prosto ne vidite, ne osjećate tu prirodu. Međutim, ako malo idete levo-desno tu u Švarcvaldu, onda ćete vidjeti puno tih potičića, puno izvorčića. E, jedan od tih izvorčića prirodnih mi smo prosto preslikali u okviru te naše priče koje se zove Mali Dunav. Da, Švarcvald, da. Rekli ste zapravo da su se, jel te, naselja su se umnožila. I onda ta tri jezera, ta tri vetlanda više nisu dovoljna bila. Da, sada više nisu dovoljna. Da, tada su bila, sada više nisu dovoljna. Ali dobro, što kažu, to trenutno nemamo ni prostora, ni mogućnosti, niti finansijskih, ni bilo kojih drugih, da bi to prosto tu vodu potpuno sad prečistili. Šta to znači onda za Mali Dunav? To za Mali Dunav trenutno ne znači ništa, zato što je ta sad voda koja je, nažalost, opet zagađena, prolazi kroz cevovod koji je ispod Malog Dunava. Aha. A bivše korito tog potoka koji je bio Šugavac, odnosno pre toga Ševarice, smo sredili, uredili i on je u stvari ta maketa reke i on je u stvari Mali Dunav. Aha. I kakav je riblji fond tu? Što se tiče sad tog Malog Dunava, s obzirom da smo aktivni zbog opet nedostatka mogućnosti da oživimo čitav Mali Dunav, znači od Švarcvalda do donjeg dela, ne možemo baš da simuliramo postojanje mora, pošto se Dunav uliva u Crno more, ali recimo to do donjeg dela, sad aktivan je samo znači donji deo, opet zbog čega,
kada smo izbušili bunare, odakle se inače snabdevamo vodom, a bunare su sa dubinom od 120 do 136 metara, i kada smo tih 4 bunara pustili u funkciju i prvi mjesec kad nam je došao račun za struju, shvatili smo da mi to finansijski ne možemo da izdržimo. Da. Znači, čekamo neko povoljno vreme, možda da postavimo solarne panele pa da oživimo čitav tok, što je, da kažem, i moja jedna od životnih želja da to uradimo. E onda iz tog razloga smo se povukli u taj donji deo koji smo mogli potpuno da sredimo, uredimo, i u njega smo naselili različite vrste riba. Koliko sad imamo, to da vam odgovorim, koliko riba, vrsta, pa negde recimo oko 40-ak ukupno, to je u tom središnjem delu, recimo u toj maloj džerdapskoj akumulaciji gde je najveći diversitet riba koje posjeduje. Okej. Dakle, da li postoje određen, da li postoje nekakva vrsta edukacija, radionica za ljude koji su zainteresovani da se uključe u svoje lokalne zajednice, da počnu da prave, da prečišćuju, da očiste prosto svoje rečne slivove, kanale, šta god da je, da naprave svoje male wetlande, da kod vas na Malom Dunavu. Da li postoje ta vrsta edukacije, da li postoje neko mjesto da oni mogu tipa da se jave, da kažu, dobar dan, mi smo grupa zainteresovanih, mi bismo da učinimo nešto u svojoj lokalnoj zajednici. Pa mi uvek radimo to edukaciju. Ne postoje kursevi kao nekakvi kursevi, ali kad biste raspisali takav neki konkurs, poziv, verovatno vam se niko ne bi javio. Da. Ali postoje te lične inicijative i česte komunikacije, razgovori, i često pomažemo drugima. Evo recimo sad u posljednje godinu dana dosta smo sređivali sa jednom grupom tu iz Beograda, iz Sremčice, koji uređuju Rakinu baru. Pa onda često ljudi iz Rakine bare, zaljubljenici u tu priču, koji su isto tako jednu degradiranu vodenu površinu pretvorili u jednu lepu vodenu površinu, ali sa nedostatkom naravno i sredstava, kao što inače u tim pričama uvek prosto. Da, to je nužnost takvih tako priča. Tako je. Onda sad recimo, ne znam, proletos pitaju da li biste nam dali neki beli lokvanj, mi kažemo naravno da, onda često pozvu sad pre par dana, kaže imamo, ne znam, alge koje su gore na površini bela, pa onda pošalju neki snimak, šta sad radimo. Tako da ta komunikacija sa raznim ljudima koji prosto imaju neke slične želje ili bave se sličnim, neću da kažem poslom, to su više hobi aktivnosti, onda prosto postoje stalna komunikacija. Da se sad pomerimo sa Malog Dunava i da se fokusiramo na ono što nam je zapravo glavna tema, ali vraćat ćemo se na slične i srodne teme, prosto zato što je neophodno, jer su i hronični i akutni problemi sa kojima se suočavamo, a negde i će nam doći glave ukoliko ih ne rešimo u nekoj bliskoj budućnosti kako od stvari deluju. Ali hajde se pozabavimo malo prvo vama, profesore. Dakle, vi ste profesor na Poljoprivrednom fakultetu. Da, ja sam profesor ribarstva i akvakulture na Poljoprivrednom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Pored toga predajem još na dva fakulteta trenutno. Na koja dva? Na jednom u Crnoj Gori, to je Univerzitet UDG, gde predajem predmet koji se odnosi na gajanje riba. I na Kragujevačkom univerzitetu, na doktorskim studijama, jedan opet predmet koji se zove primijenjena hidrobiologija. Primijenjena hidrobiologija, pričat ćemo i o tome, da, pošto je već nekoliko puta pomenuta u okviru Malog Dunava. Vi ste zapravo završili biološki fakultet, ili tako? Tako je. I u kom trenutku i na koji način, šta je zapravo bio fokus i šta je bilo interesovanje, otkud ono biološki fakultet i na koji način ste stigli do ribe, kao kako ste se zainteresovali za ribu i rešili da vam to bude ono uska specijalizacija u životu? Pa evo, možda najprije kad čovjek upisuje fakultet, on ima neku želju da se nečim bavi. Ja sam recimo upisao biološki fakultet sa namjerom i željom da se bavim biljkama. Aha. I prosto sam razmišljao u tom periodu, možda bih mogao recimo te neke lokovito biljke, pošto su one nešto što privlači pažnju svakoga, prvi problemčić koji nam se stvori, ne znam, onda nam mama kaže, uzmi čaj od nane ili ne znam, uzmi, isperi oči kamilicom i tako dalje, pa vam to skrene pažnju recimo da neki fakultet koji biste studirali. A s drugi razlog je recimo sam upis biološkog fakulteta, idete sistemom eliminacije pa kažete, ne znam, istoriju ne volim, matematika mi ne ide i tako dalje i napravite to i onda dođete jedino šta vam se dopada, odnosno šta vam najmanje ne ide, da tako kažem, to je bila biologija. I tako upišem biologiju sa željom da se bavim biljkama. Međutim, naravno, kad učite tamo, onda učite svašta i biljke i životinje, pa onda počinje da se to polako i menja. I jednom prilikom, to je u trećoj godini studija, nas odvedu u istraživačku stanicu Petnica i tamo nam pokažu neke životinje. Tamo bi jedan stariji kolega,
u tom momentu koji se, da kažem, pomalo bavio i time, i sad pokaže neke životinjice koje žive u vodi, koje ja nikad nisam ni video, niti obratio pažnju na njih. Oni pripadaju tim organizmima faune dna. I sad vidite različite te oblike, neke nevidljive, neke vam posjećaju, ne znam, na one priče o zmajevima, neke na ptice, neke na gliste, svašta to ima. I onda prosto se malo zainteresujete za tim i onda za to i onda odaberete, recimo, konkretno u ovom slučaju, da je to mi bude tema za diplomski rad. Mm-hmm. Pa onda odaberem reku na kojoj sam odrastao, gde sam naučio da plivam. To je reka Đetinja. I tu radim taj diplomski rad. Kasnije već prosto ste ušli u neku materiju, počnete se baviti i dalje time. Pa iz te oblasti, znači koja se zove ekologija voda i proučavanje tih organizama faune dna, i magistriram, pa i doktoriram. I onda, kad sam već bio posle magistrature, pozove me jedna profesorka sa poljoprivrednog fakulteta i kaže, Zorane, da li bi ti hteo da dođeš na poljoprivredni fakultet? Koleginica koja mi je bila asistent otišla u Kanadu, tad je dosta mladih ljudi odlazilo u inostranstvo. Pa i sada. Pa našalost, a tada još više. I onda, kao ona je otišla privremeno, pa će se verovatno vratiti, pa ja pitam, a šta bih tu ja radio? On kaže, pa bavio bi se ribama, pa ja kažem, pa ja ne volim to baš, ja bih voleo da se bavim ovim s čime se bavim, ja bih voleo da dopadnem nekako na biološki fakultet, a opet tu nekako, ne znam kako da to nazovem, ali prosto nije bilo mesta za mene, možda tako najjednostavnije. Iako sam bio i dobar student i sve, ali uvek ima nešto, neki razlog u čega neko drugi ima prioritet. I onda kaže, pa dođite, ajte, budite malo tu, pa možda vam se dopadnu i ribe. I tako i beš. Odem ja kod tada profesorke Vere Mitrović-Tutunđić koja je predavala ribarstvo i malo nju slušam na tim predavanjama, pošto bi se rekao učim zanat, onda počne više da to proučavam, učim i onda, eto, dođe druga ljubav kako to i bude u životu. Da. A nekad nije, ne zaustavite se samo na jednoj, nego bude i druga i treća, tako da. Ovde je onda došla ta druga koja je bila i postala dominantna u mom naučnom istraživanju i bavljenju, mada nikad nisam i zapostavio i taj drugi segment bavljenje. Znači ekologijom voda i tim vodenim beskičmenjacima, makroinvertebratima, kako se još zovu. Mm-hmm. I onda polako počinje da se razvija ta ljubav ka ribarstvu i počinje, kako rekao, da bude dominantna i eto danas. Znači, kada kažem da se bavim nečim, onda pre svega pomislim na ribe, pa onda pomislim na vodene ekosisteme, pa onda pomislim tek možda na te vodene beskičmenjake makrozoventus. A onda na porodicu. pa čujte, sad porodica mora biti ono u privatnom Žalim životu broj se. Jedan. Naravno. Da. Tako da i ovde jeste. Znači, to je broj jedan. Broj dva je ovo. Ako me neko pita broj tri, imate li hobi? Pa ne. Meni je u stvari hobi i posao moj kojim se bavim. Zaista, što kažu, svako slobodno vreme rado provodim u bavljenju tim što mi je osnovna delatnost. Koliko vas ima tamo na Malom Dunavu koji obslužujete celokupnu površinu? Pa Mali Dunav je, što se tiče kadra, da kažem, vrlo skromnih razmera i stalno zaposlenih, tamo ima svega četvoro, odnosno tri fizička radnika i jedan inženjer. I oni su jedini zaposleni tu u okviru centra. Aha. E sad, ostatak nas smo sa fakulteta, s obzirom da smo mi stvorili taj prostor i ja konkretno rukovodim tim prostorom, znači, što kažem, nijedan kamen nije stavljen gde nisam ja poželio da to bude, tako da su tu još nas nekoliko sa samog fakulteta. Da. Četvoro, recimo, trenutno. Dobro. Ima nas malo više, ali neki ne stižu, neki imaju neke druge obaveze, prioritete. Tako da sve u svemu jedan vrlo mali tim, onda tu imamo nekoliko naših doktoranata, koji nam takođe pomažu, nekoliko kolega koji povremeno uskoče kad nešto zatreba sa drugih fakulteta, pre svega sa biološkog instituta, tako da eto, to je. I šta je bila prekretnica kada je u pitanju zaljubljivanje u ribu? Dakle, u kom trenutku se ta ljubav desila, ta druga ljubav desila? šta je najfascinantnija stvar u vezi sa ribama u kojoj ljudi možda ne razmišljaju? Koliko toga ima i sad svako od tih mali doprinos, pa sam onda to napravi čitava kula. Tako od tih nekih, ono što prvo recimo ne razmišljamo, da su to bukvalno preteče naš. Ako posmatramo evoluciju, ako naravno proučavamo kako smo nastajali, onda vidimo da su od tetrapodnički kičmenjaci, znači četvoronošci, u stvari nastali od rib. Tako da onda prvo to, onda ta nekakve čudne stvari koje imate kod riba, zamislite neke organizme, koji imaju, ne znam, na svojoj površini tela
nekakav kao crep, recimo krljušti koji štite, pa onda imate u tim kožnim delovima recimo svetleće organe kod nekih vrsta riba, pa imate onda neke otrovne organe koje plaše druge organizme. Onda recimo imate ribu koja ima mogućnost da odjedno postane velika iako je mala da bi poplašla svog neprijatelja. Onda ta organa, recimo taj organ bočne linije o kome smo vi i pričali dakle, prethodno, koji prosto prima informacije i znači ne postoji mogućnost povrede tela od tih nekih oštrih predmeta koji se nalaze u vodi. Pa onda recimo riba kao namirnica koja je zaista neverovatno dragocena, a evo bar mi u Srbiji prosto nam je to negde potpuno u zapečku. Tako da puno tih nekih malih razloga da čovjek prosto razvije svoje interesovanje i zaljubljivanje ka tom. Da, i ovo nam je možda dobra zapravo, tek sada početna tačka razgovora o ribi, jer ono što je mene fasciniralo zapravo da se malo ozbiljnije, da malo ozbiljnije počnem da razmišljam o ribi, jeste u nekoliko različitih razgovora koje smo i ovde između ostalog i vodili na ovoj platformi, ali koje sam privatno vodio sa tim ljudima, pre svega arheolozima, kada smo govorili o ranom neolitu i kada smo govorili o kreiranju kultura, vinčanske kulture, koju je prethodilo Starčevo, a koju je pak prethodio Lepenski vir kao osnova svega što se dešavalo potom i način na koji je zapravo kultura Lepenskog vira kreirana. I da postoji tačno ta postoji tačka u vremenu kada su se ti rani neolićani zbog globalnih promena koje su dešavale, otapanje velikih ledenih ploča na severnoameričkom kontinentu i tako dalje, koje su izazivale podizanje nivoa mora, tsunamije i tako dalje, bili primorani da sa svojih staništa se pomere, su putovali tim nekim, to je sad dokazano, kroz generacije, jel te, tražeći svoje novo mesto pod suncem i na tom putovanju su nalazili na druge neoličene koji su ih, jel te, vrlo neprijateljski dočekivali i onda su oni svoje putovanja nastavljali. Prvo mesto na kojem su se susreli sa kojem su bili dobrodošli kao imigranti, da kažemo, izbeglice, klimatske izbeglice na neki način, su zapravo bili neoličeni ovde. I u tom sudaru kultura, u tom razmenu, toj kulturnoj razmeni gde su se razmenjivala znanja i dobra i tako dalje, alati, desio se jedan simbiotički efekat koji nijedna od tih kultura sama za sebe nije imala. Što ih je u neolitu tog vremena uzdiglo značajno i to je bila osnova za kreiranje ovih podzemnih kultura. Ali sad, zašto to pričam? Zato što da bi na osnovu čega su ovi mogli da budu otvoreni, za razliku od drugih. Zato što ih je jedna vrsta nužnosti naterala da budu otvoreni. A to je mrešćenje jel to je moruna, ali tako što? Tako je moruna. Mrešćenje morune, te praistorijske, u tom slivu, u tom delu kod Lepenskog vira, koja je bila prosto prevelika riba da bi je sami savladali. I onda su morali ti neoličeni sa različitih strana da se nađu u otprilike u isto vreme kada je mrest i da koordinisano u dogovoru funkcionišu, što ih je naučilo da kreiraju poverenje prema nepoznatim ljudima na neki način. I onda to je bila tačka gde sam prvi put pomislio kao koliko je značaj ribe zapravo ne samo sa aspekta prehrane, nego i sa aspekta razvoja kulture bio važan. Mm-hmm. U tom trenutku, a to govorimo koliko hiljada godina pre nove ere. Da, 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 to je, znači, ajde prvo, možda malo se i razlikuju naše gledišta da. Na to, došli autohtoni, kako se sve to, da. Ali dobro, nećemo sad u arheologiju, da. nego vezano za ovu priču koju ste vi sad inicirali. U suštini, moruna se nije mrestila na lokalitetu Lepenski vir. Ona je samo prolazila kroz Dunav i išla uzvodno u pliće vode, dostizala čak do tog izvorišnog dela, znači do malo pre smo pričali o Švarcvaldu, znači do te nekih potoka malo dubljih, sa zavisno od veličine ribe, one koje su bile velike, oni su tražile i dublje vodene. Koliko su velike bile te tadašnje? Pa morune inače mogu da porastu po nekim informacijama, recimo, i do 2 tone. Najčešće nalazimo podatak preko tone, preko 1200 kilograma, a tačno opet niko ne zna, ali postoje neki pokazatelji da bi to moglo biti i do 2 tone, što znači jedna ogromna riba. I sada oni idu, znači žive inače normalno u Crnom moru i kada dođe mrest, pošto se mreste upravo u tim plitkim, da kažemo, pritokama
Dunava, onda krenu uzvodno. I sada dolaze do lokaliteta Lepenski vir, koji recimo pre izgradnje hidrocentrale, znači pre nego što je jezereno to postalo jedna velika površina i velika dubina, ima sad jedan deo toka koji je plitak, drugi dubok. I sada te morune, jako puno ih je bilo, tada su reke bile prepune ribom, krenu uzvodno. I krene čitavo jato i kada krene to čitavo jato, jedan deo lako prođe kroz taj dublji deo. Međutim, one koje su, da kažem, sporedni igrači, bukvalno se nasukaju na taj sprudove te ove kamene koji se nalaze na lokalitetu Lepenski vir. I onda čovjek koji se tu našao ima hrane u izobilju. A tadašnja preokupacija, znači ono čime se bavi čovjek, u stvari čime se bavi svaka životinja, mi pripadamo tom životinskom carstvu, to je da obezbedi sigurno stanište, da se zaštiti znači, od eventualno svojih predatora i da obezbedi hranu. To su dva osnovna preduslova da biste preživjeli. I sad imate dosta hrane. Kad imate dosta hrane, vi ste najveću brigu zbrinuli. I kada ste najveću brigu zbrinuli, a to se opet poklapa sa otopljavanjem, znači u tom periodu završava se posljednje ledeno doba, govorimo o periodu unazad nekih znači 11.000 godina, 12. Znači završava se to posljednje ledeno doba, otopljava i sada čovjek ima puno hrane, onda je, ajde tako kažem, malo dokon. Vrlo inteligentan. Da. Vrlo inteligentan čovjek. Uvijek je imao prosto taj nivo inteligencije koji ga je razlikovao od drugih životinja. Zato je dospeo danas da bude, da caruje ovom planetom, ako se to tako može nazvati. Da. I tada onda počinje prosto da se bavi nečim drugim. Do tada je čovjek živio u pećini, a onda je vjerojatno shvatio, a zašto mi sad ne bismo pravili nešto što liči na te pećine? Pa prave svoje prve te kuće. Što možemo i videti u muzeju na lokalitetu Lepenski vir danas, koji je jedna od turističkih atrakcija. I ne samo to, onda počinje i nešto prosto, što bi se reklo, nešto mora raditi. Onda kreće recimo da pravi prva umetnička dela. To su ona sad umetnička dela koja liče malo na ribe, malo na čoveka, što govori da mu je fokus interesovanja znači na sebi i na onim što dominira u njegovoj ishrani. I pravi ta kleše prosto te ovaj peščare, taj kamen i pravi te nekakva čudna bića. Sad neko kaže to su bile dečje igračke, a neko kaže to je bilo nešto što čemu su se oni klanjali i molili, kao što mi danas koji smo vernici molimo se Bogu. Da. Tako da, u stvari, eto, osnova, znači činjenica da je on u tom periodu imao dosta vremena, da nije morao da juri po šumama da bi nešto ulovio ili da lovi po rekama da bi preživeo, da bi othranio svoju decu, svoju porodicu, mu je omogućila da se razvije ta prva kultura, kultura Lepenskog vira. Što govori upravo o neverovatnom značaju. Znači, sad jedna grupa organizama su kumovali tome da na prostoru države Srbije nastane jedno od prvih evropskih naselja. Mm, da. To je ono što kažu već kapa dole ribama. Da, ovaj, dakle, kada počnemo priču o ribama i o njihovom značaju za naše društva, za ljudsko društvo, ljudske zajednice uopšte, ali da bismo razumeli malo bolje i savremene ekosisteme, ovaj, koja nam je najbolja tačka da počnemo pričamo o razvoju zapravo i o evoluciji same ribe? Pa kada pogledamo uopšte kad su nastali prvi organizmi, znači to datira 3,5 milijarde godina unazad, jako dugo. Pa onda taj neki, da kažem, jednoćelijski oblik života na Zemlji je dugo trajao, skoro 3 milijarde, pa se onda tek negde tamo pre nekih 500, da kažem, 600 miliona godina malo usložnjava, prave se neke malo višećelijske organizacije. A onda recimo prve sad opet kompleksni organizmi, to su prvi hordati, negde nastaju tamo preko unazad 520 miliona godina. A prve ribe, da idemo, pošto nam je fokus priče na ribama, je unazad nekih 434 do 417 miliona godina. Šta su hordati? Ja ne znam šta su hordati. Hordati su preteče kičmenjaka, što znači organizmi koji još uvijek nemaju kičmu, ali imaju osovinski skelet koji se zove horda. To je taj krskavičava tvorevina. Što recimo i danas imaju neke ribe. Recimo ribe koje pripadaju grupi Acipenserida, familije Jesetri, osovinski njihov skelet nije kičma. Zbog toga mi rado jedemo, recimo, jesetarske vrste kečegu, zato što ona nema one ovaj, koščice koje nam zagočavaju život i kojih se plašimo kad je konzumiramo. Već ima, u stvari, koštanu masu, odnosno te koštane ploče na površini tela. E, u stvari, jesetre su jedne od najstarijih, recimo, od slatkovodnih vrsta riba.
Tako da ti preteče riba su se zvali znači ciklostomate, odnosno agnate. Ciklostomate u prevodu znači kružni otvor usnog otvora, a agnate, znači A je negacija, agnatus vilica, znači bezvilični organizam. I danas imamo te žive organizme i danas oni žive u našim vodama, ali prosto skoro da ih i retko ko zna da postoje. Često ih pomešamo recimo sa jeguljama, to su neki petromizoni, znači neke zmijuljice koje se nalaze i danas u našim vodama, znači mogu se naći loviti. Recimo ja sam ih jednom prilikom u neverovatno velikom broju nalazio na jednom lokalitetu kod Valjeva, zove se Bela stena, gde se uliva pocibrava u kolubaru. Nikad nisam video na jednom mestu toliko tih zmijuljica koliko sam video tamo. Čak i se uplašite, znači kad recimo u nekom redovu ih zahvatite po nekoliko, pa sad ne znate da li je zmija, da li je jegulja, da li je da, šta zmijuljica. Da. Potrebno istrenirano oko da bi napravilo razliku. Jeste. I tada nastaju, znači evo da kažemo pre nekih od oko 520 miliona godina nastaju te prve ribe. Da. E, sad kad ste već pomenuli, koja je to beše riba za koju se dugo verovalo da je izumrla odavno i onda su pronašli odjednom da je živa sad, da li to negde u Južnoj Africi? Da, to nije do sad, to je 1939. godine, jeste pripadnica roda Latimaria, jedan predstavnik koga su tadašnji naučnici i ihtiolozi koji su proučavali, znači ihtiolozi su oni koji proučavaju ribe, misli da su izumrli 70 miliona godina unazad. I sad odjednom vi uhvatite tako živa i zdrava, što bi se reklo. I onda se zaprepastite otkud. I danas dan ta živi, to je znači na nekoj dubini od 1500 metara. Nije mala dubina. Nije mala dubina, tako je uz afrički kontinent. Tako da, i ono što je zanimljivo, recimo, obično kad pričamo o ribama, mi mislimo taj svet koga smo mi dobro upoznali. Međutim, vrlo često se pronalaze nove vrste. Posebno u tim velikim dubinama. E sad, zašto im je teško dokučiti, zašto teško možemo da što kažu, dođemo do njih, mada je to sve lakše, naravno, zahvaljujući novim tehnikama ronjenja i spuštanja tih nekih sprava za proučavanje, zato što, recimo, one dole su se prilagodile na taj ogroman pritisak. Možda sami mislite, znači, ono, zaronimo, recimo, u dubinu mi ljudi na nekih 3-4 metre, već osjećamo ono bubne opne kako hoće da nam puknu. E sad, možda zamislite kako riba trpi tu neku dubinu preko 1000 metara. I sada kada ta riba ima neki, gradi neki svoj mehanizam otpora prema tom velikom pritisku, kada iznesete na površinu, ona bukvalno pukne. Da. Jer onda u tom momentu nema tog pritiska i onda dolazi do... I zbog toga ih je, recimo, malo teže proučavati, ali se, znači, proučavaju i pronalaze svake godine. Imamo po više desetina novih vrsta koji su opisani pre svega u tim morskim ekosistemima. Dakle, s jedne strane, daleko smo od toga da smo razumeli šta sve postoji pod vodom, a s druge strane smo veoma uspešni u tome da sve to potamanimo. Pa taj odnos prema ribama je prosto neverovatan, čovjek. Znate, imate prvo, kada nešto pričamo o nekim lepim stvarima, kaže, kad bih ja upecao zlatnu ribicu da mi ispuni tri želje. Znači, nekako očekujemo od njih puno, ajde tako kažemo, jer zato se i razvila ta pričica o tri želje, baš od ribica, nije od slona, nije od nečega. Da, baš, viš, nisam nikad razmišljao o tome kako je nastala priča o zlatnoj ribici. Pa zato što u stvari ribice, odnosno ribe uopšte, su vrlo često ključ opstanka nas ljudi. I danas vi pogledate, ne znam, recimo ono što ljudi malo znaju, danas recimo ljudi zahvaljujući proteinima koje u konzumiranju ribom obezbede iz ribe, više obezbeđuje se, znači, tih proteina za našu ljudsku ishranu od riba nego od govedine, što je prosto neverovatno. Da, to nisam znao. To učešće u ishrani, svetskoj ishrani, je sve veće i veće ljudi. Znači, svake godine poraste za određen broj grama, stotina grama ili kilograma u nekim zemljama. Da li je zaista riblji protein, odnosno protein iz ribe, da li je zapravo po količini, recimo po, ne znam, nekoj mjernoj jedinici, više proteina u ribi nego u goveđem mesu? Jeste, ali ajmo, to je sad jedan novi deo priče, ali da ne pobegnemo od ovoga što smo, pa da se posle vratimo. Može. Vrlo zanimljiv deo, da kažem, priče o ribama. I sad, znači, prvo što pomislimo, to je to, ne znam, da imamo neke tri želje, svako od nas ima, ili imate vi? Imam ih koliko hoćeš, više od tri. Ali recimo, ako morate da se opredelite, onda... Teško bih se opredelio, ali bih sveo na tri. Ja sam razmišljao, recimo, o tom. Zdravlje, sreća i mirnoće. Da, da.
Sreća je malo kompleksniji pojam, zato što nisam siguran šta sreća tačno znači. Ovaj, i koliko je sreća uopšte moguća. Znaš, verujem da uvrženo negde verovanje da je zapravo sreća ništa do kratak vremenski interval nakon neke velike muke koja je bila. Znaš, zato što je relaciona. Mm-hmm. Ono što je sreća za mene ne mora bude sreća za tebe. Tako je, ali to je sa individualnog stanovišta. Tako da. Je, tako je. To... I ne verujem da je sreća neko permanentno stanje. To sigurno nije. Nema... Znaš, to. Tako da u tom slučaju mir bih uzeo pre nego sreću, jer mir ipak podrazumeva nešto širi spektar stvari, čini mi se. Dobro. Ovaj, znaš, spokoj, mir. To, znači, da. Jedna od tri je vaš mir. A izmjerno, još dve? Ljubav, porodica, bih nekako smestio jednu stvar. Ima li ljubavi bez zdravlja? I nema, i to bi, recimo, ajde kažemo da... Ajde mora kažemo, i zdravlje. Tako je, da su te tri stvari bi možda bile, ali opet... Znaš, a nema ali, sreće ni bez ljubavi? Tako je, da. Ali to je ekosistem. ali s druge strane, ono što je, čini mi se, negde jedna ljudska vrlina, a istovremeno i ljudsko prokletstvo, je ambicija. Odnosno, ne samo ambicija, nego potreba za kreiranjem, za stvaranjem, za napredovanjem, za ovim ili onim, što opet iziskuje onda neki drugi, gde ova tri elementa jednostavno nisu dovoljna. Preduslov su, ali da, nisu dovoljna. Ali sve dok je to zdravo, to je dobro. Pa da, sad. I ambicija dok je zdrava, ona je sjajna. Da, e onda zdravlje u tom širom značenju, onda smo se razumeli. Da. E, sad da se vratimo na ovu priču, znači opet ribe. Ribe, kažem, prvo kad pomislimo. S druge strane, pa mi smo... Neverovatno, svaki dan, svakog momenta činimo nešto loše prema tim ribama. Da. A one nas, kako rekao smo, hrane, one su stvorile prve civilizacije. Svaki dan, evo recimo, jutro ustanemo, prvo operemo zube. Ispustimo neki deterđent u kanalizaciju koja završi u recimo, Dunavu, konkretno u Beogradu. Mm. Znamo da u Srbiji vrlo malo ima prečišćivača tih otpadnih voda. I oni kolektora i to. Jeste. Kolektor je sakupljač nečega, da, znam, da. A fabrika za preradu vode je nešto što prosto omogući da istu vodu ispustimo kao što je unesemo recimo u našu kuću. Da, ali znam da na velikom broju mesta također postoji problem nepostojanja kolektora. Prosto... Kolektori su sakupljivači, kolektori su praktično neke cevi. Da. I to manje više svuda ima, jer ako nema tog kolektora zakupljivača, onda bi svuda bile fekali oko nas. Jasno, da. E, sad zahvaljujući tome, to se negde usmeri, ali nema onoga što će prečistiti to što se nalazi u tim sakupljačima otpadne vode. I sad to dospe do tih riba. Znači, mi smo već im udarili čvrgu kad ustanemo jutro. Da. Da ne govorimo u toku dana šta sve uradimo na štetu tih riba. Da ne govorimo o, ne znam, izlovima nekontrolisanim tih riba. Da ne govorimo o svojoj industriji, o poljoprivredi koja zagađuje vode. I sve to opet završi kod tih jadnih riba. Znači, ono prema čemu smo najmanje tolerantni, najmanje fair, ako mogu reći, u tim nekim odnosima između živih bića na našoj planeti, to je prema ribama. Šta god da učinimo u toku dana, mi smo nešto loše načinili tim ribama. Iako ih nismo ni videli. Ali sve to završi, ne znam, povezemo auto, pa malo nešto ispušta negde ulje. Pa to ulje polako se sapere sa ulice, pa opet eto ga u reku. I onda dođe, što bi se reklo, glave nekoj ribi. Tako da je neverovatno koliko imamo taj, što kažu, maćehinski odnos prema riba. Pa onda gledate, ne znam, u politici, evo sad ovih dana nešto strašno se dešava u Srbiji, recimo, uginjavaju svinje. I sad naše ministarstvo sprovodi nešto što svakako mora i treba, a to je da obezbeđi određena sredstva da se nadoknadi šteta ljudima koji imaju svinje koje su obolele od te svinjske kuge. I naravno da je to sve okej. Međutim, recimo, pre par godina smo imali istu situaciju sa ribama. Niko se nije ni osvrnuo. Ni jedan proizvođač nije dobio ni jedan dinar na ime toga što je bukvalno tada naša akvakultura prepolovljena. To je bilo sad pre dve godine, pre tri, četiri, znači da, došao jer... jedan virus koji je skoro uništio naše ribarstvo. Ja zato nisam ni čuo, da budem iskren. Jeste. I sad imate, vi niste čuli, ne samo vi, 99,9% ljudi nije ni čulo. A što je najgore, oni koji su nadležni nisu osvrnuli na te apele tih jadnih ljudi koji su propadali, kojima je, recimo, jednog dana uginjavalo na desetine tona ribe. I sad imate takvu katastrofičnu situaciju. I sad, recimo, evo, desi se onda, to prođe nekako ta nezgodna oluja, taj, ne znam kako da ga nazvam, tsunami, bukvalno. I onda preživite, i onda, sad što možete čuti, kaže, riba skupa. Pa čekajte, nije skupa.
prosto ti ljudi moraju da preživi, moraju nekako da se izvuku iz čitavog, znači samo da. Je manja ponuda, ono što je manja ponuda, to ima i višu cenu. Ali dobro, ajmo da. I to dostavimo za kasnije. Dobro, ali sad me zanima, kako se obnavljaju ti riblji fondovi, riblja jata ili, znaš, posle tako jedne devastacije? Pa, recimo sad, opet, kada govorite o ribarstvu, imate dva segmenta ribarstva. Mm. Jedno je ribarstvo otvorenih voda, to su znači ribe koje nastanjuju sve vode koje se nalaze evo, na prostoru naše zemlje, ne samo na prostoru naše zemlje, na prostoru Evrope, čitavog sveta. Znači, to je taj jedan fond. I imate drugi fond koji je prisutan u ribnjacima, što znači farmama, mm-hmm. gde se ribe gaje. Da. E sad, kako se obnavljaju? Obnavljaju se relativno, da kažemo, lako, zahvaljujući samo jednoj činjenici, a to je da opet svaki organizam ima taj neki sistem borbe da vrsta preživi. I konkretno, recimo, jedan šaran, jedna dobra matica, jedna, znači, ono, izuzetno plodna matica, može ostaviti čak milion zrna ikre iza sebe. I sad zamislite da svaka ta ribica preživi, što naravno to se dešava u prirodi, to ako neki promjel proživi, to je odlično, preživi. Da, to sam baš te pitam, koji je procenat od tih ono, milion jajašica i zrna ikre preživi, ovaj, pretvori se u ribu zapravo, koja doživi neku starost? U prirodi neki promjel, u akvakulturi nekoliko procenata. Okej, okej. Da, znači vrlo malo. E sad zamislite tih milion da preživi. I sad da one sve dospeju, recimo, opet do neke, da postanu matice, znači da budu polno zrele, recimo neke težine 2 kilograma. I sad milion puta 2 kilograma, to vam je 2000 tona. Onda pogledate statističke podatke koliko mi proizvodimo šarana i vidite, recimo, podatak za 2022. da je to 3750.000 tona. Što znači dve matice bi podmirile potrebu čitave naše akvakulture. Wow. E, zahvaljujući tome, u stvari se ribe obnavljaju. Ono što samo čovjek kada ne čini ništa loše tom vodenom ekosistemu, taj voden ekosistem će se samo oporaviti. Ali da, samo treba da ne postojimo. Ali jednostavno. Ali je problem u stvari, ne da ne postojimo. To, da, recimo, zemlje u razvoju i one koje prosto nemaju još uvijek dovoljno novca da odvoje za te ekološke potrebe, one imaju taj problem. One zemlje koje su već dovoljno razvijene, one itekako vode računa. Recimo, vi imate situaciju, ne znam, u Norveškoj. Ja sam imao priliku da imali smo neke zajedničke projekte 12 godina s Norvežanima. I sad vidite tamo kako je rigorozan njihov zakon u zaštiti vodenih ekosistema. Tamo ne smete da ispustite vodu da je i malo prljavija od one koju upustite u, recimo, svoj ribnjak. I sad ako to uradite, to su kazne neverovatne. Ili, recimo, imate jedan Novi Zeland gde je zakonom zabranjeno da gajite, recimo, ne znam, kalifornijsku pastrvku. Zašto? Zato što se ona smatra zagađivač. Što znači, neke zemlje su to vrlo rigorozne što se tiče tih nekih zaštita svojih vodenih ekosistema. Šta znači da se kalifornijska pastrvka smatra zagađivačem? Na koji način je zagađivač? Pa, e sad, kad govorimo uopšte o akvakulturi, znači, akvakultura uvek ima mogućnost da štetno deluje na prirodne populacije riba. Mm-hmm. A s druge strane, opet takva kultura pomaže obnavljanju prirodnih populacija. Znači, to je nekako uzajemno. Da mislite u tom trenutku, mislite onda u suštini neke invazivne vrste? Ali ne, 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 ovdje konkretno kad sam rekao, to što ste me pitali, da vam konkretno i odgovorim, pa ćemo onda dalje. Znači, ako recimo sad, kako je zagađivač, imate jedan pasanski ribnjak i sad tu gajite recimo 100 tona ribe. I vi imate situaciju da sad neprečišćenu vodu kod nas u Srbiji vrlo često ispustite u recimo neki recipijent. Neku reku. Mm. I sad to što ispustite, tu ima dosta nepojedene hrane, TCS-a, povećana količina amonijaka, znači to što ispustite u vodu zagađuje taj recipijent, odnosno tu reku. I u tom kontekstu su zagađivači. E sad, da li to mora biti? Ne mora. Kako sam pomenuo malo prije u Norveškoj, recimo vi imate obavezu, morate da imate ne samo taložnike iza da istaložite nepojedenu hranu i feces od riba, nego da prosto tu vodu dovedete u vodu, u nivo kvaliteta kao što ste ju pustili u ribnjak. Mm-hmm. Kod nas to ne postoji. Kod nas imate kao obavezu da imate taložnik, ali recimo od naših pasanskih ribnjaka zvanično ih ima 68 po zvanično registrovanih, nezvanično 140, wow. Tu negde. I sad od tih 140 pa taložnike, funkcionalne taložnike nema ni 10 ribnjaka. Što znači, gleda se to kroz prste, ali nije to samo tu. Vi imate retku koju fabriku da prečisti svoje otpadne vode, nego sve to ide u reke, sve to dođe glave opet nekim ribama, pa često imamo one pomore, probleme koji se pojavljaju, pa onda digne se priča, traje nekoliko dana i brzo se zaboravi na sve to.
radimo li mi nešto dobro? Osim vas u Malom Dunavu. To je zapravo... Kada govorimo o ribama, mnogo veći spisak tog lošeg što činimo bi bio nego, nego onog što činimo dobro. Da, posebno, ali onda recimo stvari o kojim, pošto ja ovim temama zaista ne znam ništa, ali nešto malo što znam jeste su neke teme kojima sam se spletom okolnosti bavio kroz svoj posao poslednjih ko zna koliko godina. I onda sam se recimo sretao i sa ovim, kako se kažu, ribokradicama, ja se tako zove. Da, tako je. Sa njima i sa ovima koji ubijaju ribu dinamitom i koji love ribu strujom, to su tek posebni ludaci. Oni boga im potamane svašta. I to nisu male količine. Zapravo. Da. Ta pojava je kod nas neverovatna. Kod nas imate čak, recimo, ako se opet neki ribnjak graniči sa nekim selom, u tom selu, kroz prosto kulturu sela, se razvilo da neki dečkići, momčići kad stasavaju, ne postaju muškarci dok ne okušaju svoju lopovsku sreću, ako tako mogu reći, na ribnjaku. A da ne govorimo o tome što se čini na otvorenim vodama, na onom što mi smatramo, to je naše, to je zajedničko, pa što ja ne bih tu ulovio neku ribu, pa ubacite neki dinamit, pa izvedite nekoliko riba, a napravili ste štetu. To čak i nekoliko riba, to je mnogo više od nekoliko riba. Ili mnogo više, a napravili ste puta 100 štetu koju ne vidite. Znači sve te male ribice koje ste na taj način pobili, koje vama nisu interesantne, ali još nisu dorasle do te konzumne veličine, su otišle negde nizvodno. I onda uništili ste prosto i taj deo staništa, uništili ste znači čitav jedan deo, što bi se reklo, zajednice tih vodenih ekosistema. Onda ti ljudi, što kažete, sa strujom, pa onda imate sjajne opremljene ekipe, bukvalno lopova koji su, to je vrlo visok nivo, koji su nažalost i u sprezi sa onim koji trebaju da to regulišu na jedan drugi način, pa se to završi sa nekim ručkovima i nekim mitom. Tako da mnogo toga lošeg se čini. Da. Prema ribama. Da. A sad samo još jedna stvar, prema što se vratimo na evoluciju ribe, gde smo stali na nekih 300 miliona godina. Ne, još dalje. Još dalje. to je nekih 400, ajde kažemo 30 miliona godina. Znači tu smo stali, da, ali pre toga samo, evo kad smo već kod ovih stvari, zanima me, ako bismo poredili sad šta bi bili relevantni podati, šta bi bile relevantne vremenske odrednice, ali kad bismo poredili riblji fond danas na određenom slivu u odnosu na riblji fond, ne znam, pre 50 godina, nemam pojma koliko. Šta vi bolje znate? Šta podaci kažu? Šta smo uradili? Pa evo, da opet, što kažu, pogledamo prvo u svoje dvorište, da ne idemo dalje. Jer najbolje je prvo u svoje dvorište, pa tek onda gledati kod komšija preko plota. Evo, recimo, Dunav danas se iz reke Dunav, po zvaničnim podacima Republičkog zavoda za statistiku, izlovi negde oko nešto malo više od 2000 tona ribe. Godišnje. I sad, recimo, nađemo podatak da je u vreme, recimo, Miloša Obrenovića, kada smo dosta izvozili svinje, što nam je bio glavni izvozni artikal, i tada je Srbija postala moćna, zahvaljujući činjenici da proizvodila te mangulice koje su našle svoje mesto pod suncem na tržištu zapadne Evrope, ali tada smo jako puno izvozili, recimo, i ribu, što se skoro i nesta. I tada, recimo, postoji podatak da je od Mohača do današnjeg Zemuna, znači taj, ajde da kažemo, deo Dunava kroz Srbiju, izlovljavano godišnje 22.000 tona ribe. Koja je to dužina? Koliko kilometara to ima? To je, da kažemo, ajde sad, pola toka kroz... Polovina toka, jest, da. Ajde, znači na polovini toka kroz Srbiju smo iznosili... Čak i mnogo manje. Da. Ali ajde, da to prosto bude shvatljivije, recimo onom ko nas sluša. Danas... Za celokupan tok kroz Srbiju iznosi 2000 tona. A tada kroz, eto, manje od polovine 22.000 tona. Wow. I to je ono što postoji negde zapisano, znači da nisu prosto pretpostavke. E sad kažemo, da li je to moguće? Pa to je znači 20 puta više, a današnja tehnika izlova daleko je iznad one koja je nekad bila. Nažalost je moguće. E sad, zašto danas ima samo toliko ribe? Prvo, taj podatak 2000 tona, odmah da kažemo, nije realan. To je sigurno znatno više, ali prosto niko ne prijavljuje realno stanje. Aha. I onda to, recimo, slobodno bi moglo reći, nekad je to bilo nekih 6000 tona, ja bih rekao da je to i danas oko 6000 tona. Ali opet, daleko manje od tog perioda pre nepunih 200 godina.
Da, da, da. I sad onda postavite pitanje, a kako to danas, znači mnogo moćni svi alati koji se koriste u ribolovu, 10 delata riba. Pa polako je nestajala. Zbog čega? Prvo smo vode zagađivali, pa onda smo okovali reke. Evo samo jedan recimo primjer opet koji je lako prijemčiv svakom ko bude slušao. Nekada je Novi Beograd bio plodište riba, ciprinih šaranskih vrsta. Jer tamo se Dunav izlivao i onda su tu se razmnožavale ribe. Danas je to grad. Da. Što znači nema tog dela, nema plodišta. I ne samo Novi Beograd, nego čitav Dunav je manje više okovan kroz Srbiju. Tu i tamo su ostali još neki mali prostori gde se može izliti, a u stvari na tim plavnim zonama se većina tih takozvanih ciprininih šaranskih vrsta riba razmnožava. Što znači vi ste ta plodišta praktično uništili. Onda smo napravili recimo zašto nemamo više morunu uzvodno od Đerdapa dole u Kladovu, Đerdapske akumulacije, napravili smo te dve pregrade. Opet zbog potrebe recimo za struju. Ali u tom momentu nismo razmišljali da bi trebali i sad ne razmišljamo i skoro niko se ne bavi time da uradimo riblje staze. Da te ribe, recimo evo konkretno moruna, može uzvodno i dalje da ide. Da ide opet do Nemačke, da se prosto obnovi taj neki riblji svet, te ugrožene vrste ribe. Da li bi se moruna vratila ukoliko bi se te ribe stazila? Ona je tu. Ona praktično dolazi do Đerdapa 2, do dole Brane 2, znači u Prahovu. Ona dolazi dotle i u toj maloj deonici, znači posle do izlaska Dunava iz naše zemlje, ona se tu može uloviti. I kada bi, sad zašto ona ne dolazi u mnogo većem broju, pa šta bi tu tražila, nema, prosto ona instinktivno reaguje, znači nema mogućnost da ide uzvodno, ali opet neki primjerak dođe, ali ne može dalje, ne može, nema razmnožavanja, kad nema razmnožavanja, nema malih, nema od čega da porastu veliki. Znači kada bismo napravili te riblje staze, to bi rešilo problem. Kako da ne bi, pa riblje staze su praktično osnova preživljavanja tih vrsta koje se... Šta zahteva da se naprave riblje staze? Dosta novca. A koliko je to dosta novca? Mislim, ja stvarno ovde operišem na terenu koji mi je potpuno nepoznat i onda mi te sva moguća pomoć mi je dobrodošla. Dakle, pa, koliko tačno bi koštalo recimo za konkretno za te dve riblje staze na dve brane koje su urađene, to zaista niko ne bi mogao da vam odgovori, ali znači to su zaista ogromne pare, više možda 100 miliona eura. Da se izgrade te riblje staze. Da se urade te riblje staze. Ali opet... Ali njihov značaj je neprocenjiv. U dugoročnom smislu to je itekako isplativa investicija, ali kratkoročno gledano, što bi se reklo, ima mnogo drugih, kako drugi kažu, prečih poslova, mada ja ne mislim da su to preča posla, jel? Treba razmišljati o nečem što je dugoročno i što je bitno i važno. To sam jednom čuo. Samo ako mogu reći, uz tu riblju stazu možda se napravi sjajna atrakcija, recimo da se urade bukvalno muzeji koji će biti ekstremno posjećen, da se prikaže taj život morune, da se kroz neke liftove, da ih tako nazovem, podizanja tih naprave mogućnosti mesta gde će se bukvalno pokazati sve ono što je bitno za morunu. Ja verujem da bi ljudi iz čitavog sveta dolazili da to gledaju. Što znači, to nije samo ona ekonomska kasnija isplativost kroz to što će morune biti više u Dunavu i što će biti u duž toka uzvodno od Srbije. Znači, nego i taj neki indirektna korist, da bi ja moglo bukvalno, vi danas idete, ne znam, tom Đerdapskom magistralom i prođe, ne znam, minut, dva, tri, ne sretnete nikoga. Da. Prosto idete tim delom koji je prelep tamo posle Kladova i ne nailazite na ljude, nema ljudi, a čini mi se najlepši deo Srbije. Prosto ljudi negde otišli. E sad, taj čitav deo mogli biste oživeti zahvaljujući tome što biste napravili riblju stazu, uz nju neki muzej koji bi bio jako posjećan, da biste prikazali život te neverovatne, te kraljice svih velikih voda. Da, da, pa da, ali istina je, taj istočna Srbija generalno tamo i sa tim bivšim radničkim naseljima, mislim bivšim, ono, sa tim propalim industrijama, sa propalom infrastrukturom, sa brojnim stvarima koje su se tamo desile već koliko godina unazad, jeste, bili smo mi tamo, putovali, boravili i putevi su u velikoj meri, nisu baš najbolji, da kažemo tako, ali je divlja priroda. Divlja, prelepa i najlepši deo, da kažem, ja sam recimo opet vezan, inače sam rođen u zapadnoj Srbiji, mnogo volim zapadnu Srbiju, prosto što kažu, odakle ste to i mnogo volite, ali kad vi odete tu istočnu Srbiju, vi prosto ne možete da verujete da ta lepota je lepota bez ljudi.
Da, da. Ta priroda je toliko ono divlje, lepa, da čak postoje trenuci kada te malo i uplaši. Tako je, tako je. Tamo tako često je. Nema ni signala za mobilni telefon i ništa, i ono postane bolno jasno. Ako nisi spreman, ono, ne di Bože da zanoćiš ovde, znaš. Tako je, tako je. A imate bukvalno ono što kažu ovaj, pa mi često, ne znam, svašta nazivamo srpskim morem, pa ne znam, kažemo ovaj, Srebrno jezero, međutim, to u odnosu na ono što je potencijal Dunava u tom delu, ne. Recimo od Kladova prema Brzoj Palanci, tako već se zove dole neki lepi gradić, to je zaista, kažem, idilično, idilično. Da, da. E sad, da se vratimo mi na ovih, koliko smo miliona godina unazad, 400? Da, da, tu negde 430, znači nastaju te prve ribe, onda naravno posle se to polako, ovaj, što bi se reklo, razvija, dolazi do neke velike diversifikacije, unazad 200 i nešto miliona, gde nastaju te košljoribe kojima danas pripada preko 90-96% recimo poznatih vrsta slatkovodnih. Šta znači košljoribe? Košljoribe znači one koji imaju košteni skelet. A, okej. Okay. Da, opet to je ono malo pre što da, smo. Da, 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 da. Tako da, da, znači te, da kažemo sad savremene ribe. Tako da, da, e sad koliko danas ih ima, ja skoro nisam baš negde naišao na neki najsvežiji podatak, ali neki preko 34 hiljade vrsta. Iako ćemo recimo udžbenicima koji su stari svega nekih 10-20 godina naći preko 20.000 vrsta, što znači opisuje se stalno neke nove. Stalno dolazi do to neke diversifikacije i otkrivanja nekih novih. Upravo evo, počeli smo priču sa ovim akvarijumskim, pa onda pogledate samo u onim petradnjama, vidite koliko toga se nudi, pa onda shvatite da je taj svet zaista velikog diverziteta. Jeste, da. A kakav je diverzitet kada govorimo o našim zemljama ovdje u regionu? U Srbiji, recimo, konkretno živi negdje oko 100 vrsta. Znači, relativno mali, ali dobro. To je, nije ni mali diverzitet, ovaj, kada bi samo sačuvali. E sad, šta je loše, recimo, od toga? Od tih 100 vrsta imate 34 strogo zaštićene. Koje su i to? I 29 zaštićenih. Što govori, znači, da je 63% su već ugrožene. Da, da. E sad, koje su recimo od onih koje opet znamo, ovaj, pa evo, pomenuli smo recimo Morunu, sve jeseterske vrste njih, 5 vrsta su strogo zaštićene, onda ne znam, ona mala recimo Umbra, onda ne znam, recimo Kečiga od skoro, to je isto jeseterska vrsta. Tako da onda te neke zaštićene, sve ono što imaju neki stepen zaštite u periodu mresta, šaran, som, tako da, da, da. Ali u svakom slučaju, znači još jedno... Ok, šaran i som su zaštićeni samo u periodu mresta. Samo u periodu mresta, to su takozvane zaštićene vrste, zaštićene divlje vrste, a strogo zaštićene, znači su tih 34, ne znam, onda recimo Umbra, to je mala, onda mali vretenar. Ja ne znam, šta je, kakva je to riba Umbra, kakva je vretenar? E, Umbra je vrlo jedna simpatična crnka ili Umbra, to je jedna ribica koja je bukvalno nekoliko centimetara dužine, to je njena maksimalna dužina i za koju su mislili da je nema u Srbiji i onda pre nekoliko, ne znam tačno, recimo 15-20 godina, su nađeni prvi primjerci. I recimo jedan od lokaliteta koji je onako zbog toga i dobio taj određen stepen zaštite je Zasavica, gde je pronađen jedan od lokaliteta gde je nađena recimo Umbra. Da, tako da na tome je i nastala ta tamo Simketova priča sjajna za svaku pohvalu. Jeste, da, odlično, bio sam u Zasavici, fascinantno je. Sada na Zasavici ima i onaj, kako se to zove, glamping. Što je zapravo dobra fora da se ljudi privuku, da se zaradi neka lova, a i da se osveste o značaju takvih sistema, odnosno ekosistema. Ovaj, pošto ima tamo, ne znam, znate, imaju one kabine za spavanje. Gde možeš, da, kao, znam, je, da, super. Znam, ja sam dobar prijatelj sa Simketom i ovaj, zaista sve to što se tamo radi je... Preporučujemo da se spava tamo. Da, idite, spavajte tamo. I ne samo da se spava, nego bukvalno da se provede tamo neki dan. Ljudi često kažu, bio sam u Zasavici, pojao sam tamo, ne znam, ovaj... Mangulicu. Onaj, jeste, taj neki gulaš i onda sam bio tu. Ako sam eventualno seo na onaj brodić i to je... Ili se popili na Vidikovac tamo. Jeste, tako. I tu, to opet, ovaj, 95% ljudi to smatraju Zasavicom, a da nisu malo prošetali tamo, malo se družili sa onim magarcima opet i sa tom sjajnom pričom koju je opet napravljena i sa svaku pohvalu još jednom. Dakle, 34 vrste su strogo zaštićene. Kada kažemo strogo zaštićene, verovatno pretpostavljam da govorimo da je njihov broj veoma nizak. Tako je. Da je njihova egzistencija ugrožena u potpunosti. Šta to znači kad govorimo o brojkama? Da li mi, na koji način se prave uopšte vode evidencije, kako znamo koliko tih riba ima, a koliko bi trebalo da ih ima? Pa, kako se praktično se rade te analize, znači svaki korisnik ribolovnog područja, ribolovne vode neke, a to se opet pravo korišćenja
dobija na osnovu konkursa koje raspisuje nadležno ministarstvo, Ministarstvo za zaštitu životne sredine, znači u obavezi je da obavi istraživanje, odnosno da angažuje neku istraživačku kuću koja će proceniti koliko je, da kažemo, ta voda bogata ribu. I onda se naravno predlažu mere zaštite, onda se porede ti podaci od, da kažem, sadašnjih analiza sa pređašnjim, pa se vidi ako je nešto smanjeno, pa smanjeno ne samo tu, nego i na drugom, na trećem, na petom mestu, onda znači da je to već ozbiljan problem. Imamo recimo neke vrste koje su bile u velikom broju, ne znam, recimo linjak je do pre 30-40 godina, ste ga mogli kupovati u ribarnicama, sad ga više nigde nema. Tako da, da imate puno tih vrsta koje ste i tekako evo recimo da zlatni karaš često lovili danas, zlatni karaš je samo tu i tamo ga negde nađete. Da, ja ne znam ni šta je linjak ni šta je zlatni karaš. A jel znate recimo šta je cverglan? Kako? Cverglan. Cverglan? Jest. Ne, šta je cverglan? Cverglan je recimo sad suprotno od ovih koji su naši autohtone, to je jedna alohtona vrsta, znači neka koja je dospela negde sa strane, nekada, tamo nekih 50-60 godina. Ima jedna pričica da su i naši političari bili u Americi, pa im se dopao inače jako ukusna riba. I onda su je tada uvezli i tada se počela širiti svuda po Srbiji. To je jedna od pretpostavki. I danas imate da u većini naših voda se nalazi taj cverglan, što je jedno veliko zlo, u stvari tamani sve oko sebe. Još je naziv američki somić, pa onda oni skloni koji ne vode baš mnogo zapad, pa kaže, čim je američki, tako da. To je američki somić, cverglan, terpan, kako ga gde zovu, ali jedna vrsta koja je neverovatni predator, koja se jako širi, koja bukvalno znači je toliko halapljiva da skoro sve uništi oko sebe. A ono što je zanimljivo, recimo, vrlo ukusna riba, zaista jedna od najukusnijih. E šta je loše, ono što recimo u Americi raste do nekih 2 kilograma, a ovde kod nas najčešće u vodama do 100 grama. Mada mi smo radili jedan mali eksperiment i u saradnji sa kolegama, oni su i vodili tu priču sa Biološkog instituta, koleginicama. Recimo, oni su sad radili jedan deo priče, a mi taj koji se odnosi na akvakulturu, kad kažem mi, mislim na poljoprivredni fakultet, i recimo uspeli smo da odgajimo cverglane do nekoliko stotina grama. Što znači da ih napravimo konzumnu veličinu koja je vrlo interesantna za nas ljude koji volimo da konzumiramo ribu. Dakle, u njihovom slučaju ribolov bi bio sjajno rešenje, ali nisu dovoljno velike da se iko bavi time. Pa svi ih ne vole, svi kad ih ulove, često im se svete tako što ga baci negde tamo, udari ga od zemlju ili... Ali recimo ta mlađ bi se mogla iskoristiti, izloviti, proizvesti do konzumne veličine i mogla bi svoje mesto pod suncem naći i tekako. Ja sam recimo imao baš od jednog prijatelja potražnju pre možda nekih godinu i po dana, da mi rekao ako možda nađeš, tražio je tad ne znam koliko beše desetina tona konzumnog cverglana, kaže ja bih mogao da ti platim 6 euro po kilogramu, što znači poprilično visoku cenu nudi. Međutim, u tom momentu da ste pokušali da nađete u Srbiji nekoliko desetina kila, vi ih ne biste mogli skupiti, ali kamoli nekoliko desetina tona. Da, sad to otvara pitanje koliko stanište, na koji način utiče na rast ribe, znači na njenu veličinu, koji su to faktori koji utiču i koje zapravo, da li postoje ono, pošto znam da u vodenom svetu postoje ono, u toj fauni postoji svet koji raste koliko mu je stanište veliko. I ne znam ni koliko žive. Ono, to su sada sve neke zanimljive stvari. To je sad isto, svaku vrstu kad uzme, to je jedna široka priča. Da. Ali eto recimo, ta vrsta, rekli smo u Americi raste do 2 kilograma, kod nas najčešće do eventualno stotinak, nešto malo više od toga u prirodi. Međutim, imate opet vrste koje žive dugo. Evo, recimo, pomenuli smo morunu, ona živi preko 100 godina. Wow. I može da dosegne veličinu, znači do 2 tone. Tako da svaka vrsta ima svoju priču. Teško je to generalizovati, jasne, znači koliko, gde, šta. Ali šta je zanimljivo, recimo, svaka vrsta, posebno te invazivne vrste koje kad dođu, one žele naravno da opstanu, da čevito se bore, da nađe svoje mesto po suncu, u stvari da nađe gde je njihova ekološka niša. Šta je to sad njihov deo gde oni mogu da funkcionišu? I sad ako imate neku opet koja koristi istu tu ekološku nišu, evo primjera recimo, malo pre sam pomenuo zlatnog karaša. Sad zlatni karaš je jedna vrsta, pripada ciprinidama, njena
njen rođak je u stvari Srebrni Karaš. I kada je Srebrni Karaš dospeo u naše vode, to je babuška, poznata kao babuška, ona je krenula neverovatno brzo da se širi, da prosto potiskuje Zlatno Karaš. Zašto? Zato što u stvari koristi njenu hranu, njen resurs, njen prostor, njeno mesto za razmnožavanje. A ima neverovatan sistem prilagođavanja, čak i ne trebaju mužijaci, recimo, babuške, zato se zovu babuške, dug period nisu trebali mužijaci, nego su se razvijali iz neoplođenih jaja. I sad zamislite taj adaptivni sistem kod jedne ribe, da ona se razvija, znači ne treba muško, samo dovoljno je jedno žensko, što bi se reklo čeljadi, da nastare od njega koliko god hoćete tih novih ribica. E sad, recimo, kada se polako te populacije, znači te grupe tih riba na jednom prostoru stabilizuju, onda njihova brojnost se smanji. I dobar znak, kad konkretno govorimo o babuškama, da su se recimo pre nekoliko godina pojavili deduške, odnosno mužijaci, to znači da se sad oni će njihova brojnost i vidi se već po nekim podacima da polako pada. Pa, što znači da se stabilizuje polako. Da se polako stabilizuje. Ali svaka vrsta kada se unese negde sa strane, ako se unosi, mora i tekako da se gleda šta će to ona načiniti u tom vodenom ekosistemu, jer može da napravi veliku pometnju. Ta velika pometnja podrazumeva bukvalno da neke vrste koje su od uvek postojale na nekom prostoru nestanu. E, kako stoje stvari u vezi sa time kod nas? Jer poznate su nam priče, one... i u svetu i svuda načina koji su invazivne mrste menjale celokupan ekosistem i dan danas postoje problemi sa njima na širom sveta. Kakvi su problemi bili, ne znam, u Australiji sa bešečime, zečevima, mačkama, šta su, ne, ono, žabama, šta su veš uvozili, kakav su problem napravili, ne znam, u Sjedinim Američkim Državama, u Everglades-u sa uvođenjem ono, pitona, tih anakondi, tih zmija i krokodila, što već nije bilo prirodno stanište, koji su potamanili skoro sve što tamo postoji. I tako dalje. I naravno, svi znamo kada se putuje, kad god neko putuje avionom u neku ostrvsku zemlju, da li u Englesku, da li na Novi Zeland ili u Australiji, ukoliko želi da povede kućnog ljubimca, rigorozne su kontrole i postoje ono vrlo stroga ograničenja šta može, šta ne može, jer je kad se jednom uvede u ekosistem, vrlo teško se sa time posle izlazi na kraj. U nekim slučajima, na nekim slučajima čak nisu ni uspjeli. Ali to je kada govorimo o kopnenom životu, prosto mi smo kopnena bića, kontrola kopnenih teritorija, da kažemo, ne mnogo negde ono, jednostavnija nego možda vodenih površina. Kako stoji stvar sa uvođenjem ono različitih invazivnih stranih vrsta prosto u naše ekosisteme i koliko se to često dešava i kakve smo posljedice do sada imali, da li smo ih imali, prosto to je za mene potpuno nepoznat teren, pa bih volio znam što više. Pa jesmo imali, nažalost, posljedice su upravo to što smo imali, jedna od posljedica i upravo to potiskivanje autohtonih, odnosno velikog broja vrsta koje prosto iziskuju određen stepen zaštite da bi opstali. Znači, kako je po zakonu stoji, po zakonu je zabranjeno unošenje alohtonih vrsta, što znači drugih vrsta koje ne stanjuju naš prostor. Tako da je zakon tu jasan. E sad, koliko se zakon sprovodi, to je drugo pitanje. Koliko ga možete sprovesti, to je treće pitanje. To sam teo pitanjem, kako se kontroliše to? Koji su mehanizmi kontrole toga? Pa mehanizmi postoje kao i za sve druge vrste, što znači imate zakon o zabrani unošenja alohtonih vrsta, što znači zvanično ne možete uvesti recimo neku vrstu i sad je imati ovde na našem prostoru koja nije sa ovog prostora, znači koja ima mogućnost da se recimo primi, odnosno da se prilagodi našim uslovima za život. Da. Konkretno recimo postoje neka priča o jednoj vrsti koja je prisutna u Mađarskoj, to je jedan afrički som. Mm-hmm. Koji se tamo proizvodi sad već u nekoliko hiljada tona i relativno jednostavno to je riba koja čak ne treba kiseonik rastvoreni u vodi, neko izlazi na površinu, udahne atmosferski kiseonik i opstaje. Znači, bukvalno kada imate takav objekat za gajanje tih riba, imate više ribe nego vode. Da. Vrlo tolerantna što se tiče ishrane, a opet kvalitet mesa dobar. I onda je postalo interes recimo od nekih naših poslovnih ljudi da gaje tu ribu i onda su oni pokušali da ubede ministarstvo. Ministarstvo kaže ne može. Zašto ne može? Pa zato što je alohtona vrsta. I sad argumenti s jedne, argumenti s druge strane. I prosto nije dozvoljeno da se gaji kod nas.
Zašto nije dozvoljeno? Sad kad krene tu taj neki razgovor sa predstavnicima ministarstva, oni kažu pa zato što se može prilagoditi našim uslovima i onda napraviti problem u našim vodenim ekosistemima. Pobegne jedan i ode dođe ovo sve. Jeste. Onda recimo ovi koji gaje pa kažu da, ali je da se to moglo desiti s obzirom da Dunav protiče i kroz Mađarsku i kroz Srbiju, to bi već dospelo ovde kod nas. A onda opet ovi naši koji vode računa o tome, stručnjaci, znači eksperti za to, kažu pa da, ali imate jednu specifičnu situaciju, imate tent B koji zagreva vodu od 8 do 12 stepeni, znači Sava, i Sava je spojena sa Dunavom, Dunav je praktično veći deo naših tokova spojen, znači svi skoro pripadaju Dunavskom slivu, ogromna većina naših tokova. I onda će to da nastavi problem. I sad kad pogledate u stvari... Nisam razumeo kakve veze broj stepeni ima. Sad ta vrsta inače uginjava na nekih, neko kaže 12, negde 14, zavisi gde nađete 12-14 stepeni. Sad ako i unesete, znači naše vode u Srbiji u zimskom periodu se hlade i budu nekde od recimo 2 pa do nekih 7-8 uglavnom stepeni. Aha. Što znači ta vrsta ne može opstati u zimskim uslovima u našim vodama. Međutim, ovi koji vode računa da se to ipak ne desi, kaže da, ali postoji jedno mesto u Srbiji, to je mesto izljiva toplih voda iz tenta B, znači tamo gde postoji 6 blokova, svaki blok zahteva 600 litara, ako se ne varam u sekundi, da bi se hladio, što znači 3600 litara u sekundi se zagreje i prođe kroz termoelektranu i ispusti ta zagrejena voda, što znači povećava temperaturu reke Save. I sad na tom lokalitetu, ako je prirodno recimo 6-7 stepeni, i ako dodate još u zimskom uslovima nekih 8-9, vi imate već uslove da ta vrsta može opstati. E sad kada ona opstane neki period, kasnije već počinje taj period aklimatizacije, možda smanji taj svoj minimalni nivo temperaturni u kome može opstati. Dakle, evoluira praktično riba. Tako je. Prilagođava se. Znači, ono što je kod svakog organizma, to je neverovatan taj borba za opstanak. Vi kad pogledate bilo šta, na šta ne obraćamo pažnju, ali svako se neverovatno bori da preživi. Tako isto to rade i ribe, na razne mehanizme, razne načine to uspevaju. Pa evo, pogledajte mi ljudi koliko se borimo za svoj život, a tek za život svoje vrste. To je jedna najveća borba, je upravo ta borba. Koja je najinvazivnija vrsta koja se pojavila kod nas ikada? Od riba? Da. Pa možda upravo taj cvrgol, malo pripomenuti. Da. Možda upravo. Da, i sada, a koliko se često pojavljaju... Koliko se često pojavljaju te invazivne vrste ili prosto uvođene strane vrste tih halotonih vrsta u naš, jel te, ekosistem s jedne strane, a s druge strane, kada primetimo recimo da nešto postoji, da li postoji neki sistem, ne znam kako bismo to nazvali, ranog upozoravanja ili neki sistem prevencije, odnosno ne, to već nije prevencija, ali način sprečavanja daljeg širenja, kako se pohvataju koža s tim problemom, mislim, prosto je to svet pod vodom, da. Na koji način se kontrolišu tolike površine, na koji način mi zapravo tačno znamo šta se dešava i to kontrolišemo to. Pa evo, najprej kako dospeva? Dospeva na razno razne načine. Evo, jedan od načina, recimo, akvaristika. Mm-hmm. Sad, jedna vrsta, to je sunčica, je upravo dospela iz, kad je preraste akvarijume, pa s ljudima žao da svog ljubimca unište, da ga ubiju, onda kaže, ajde da ga bacimo u reku. I onda ta, recimo, vrsta, to je naučno dokazano, je se prilagodila i živi sad već u našem vodu. Šta je sunčica? To je jedna vrsta ribe koja je onako lepa, da kažem. Mm-hmm. Čim je za akvaristiku, da. Tako je. I sad je ona prisutna u našim vodama i način dospeća je bio taj. Drugi, recimo, način dospeća je putem akvakulture. Sad mi želimo da gajimo neku vrstu, evo pomenuli smo malo pre tog afričkog soma, i sad da je dozvoljeno da ga gajimo, možda bi se desilo zaista da se ono jednog dana prilagodi u tim uslovima koje smo malo pre opisali. Tako da to su, recimo, neki od načina. Onda, recimo, postoji način sad i prirodni da dođu negde sa recimo, tim međunarodnim rekama, Tisom, Savom, Dunavom, da dospeju u naše vode. Tako da postoji mnogo načina kako mogu dospeti što se tiče naših voda. I to se dešava, vjerojatno. Da, pa to se dešava. To ne može se zaustaviti, to je prosto priroda tako. Pa to je nešto može. Recimo negde, evo, imamo jedan slučaj koji nisu u pitanju ribe, ali nešto što je opet nama svima blisko. Vrlo često smo kupovali one kornjače, crvene uhe, takozvane američke, i onda kupimo dečici, dečica se obraduju, imaju svog ljubimca, kornjaču, i sad opet ta crvena uha kornjača
bude zanimljiva, lepa deci jedno vreme. E onda sad kad preraste taj prostor koji je njima namenjen, onda vrlo često su te završavale u našim vodama. I sad kažemo, evo naša kornjača je tu završila, napravila svoju porodicu, opstala, pa smo nekako individualno srećni. A ne razmišljamo jednu drugoj stvari. Da postoji naše autohtone, to je takozvana barska kornjača, koja je potisnuta opet ovom alohtonom vrstom. I onda šta se desilo? Onda su zabranili uvoz. Znači sad ako se nađe negde da neko to proizvodi tu vrstu i da je prodaje, to je kažnjivo. Da. Što znači praktično zakon, odnosno tim zakonskim, podzakonskim aktima, to se može sprečiti i sad je drugi korak da se to neke inspekcije obilaze, sprovode u delo ono što je napisano na papiru. Da, sad tu postoje neka žarišta, nekakve ono kao crvene tačke na mapi gde znamo da se te stvari najčešće dešavaju ili je to prosto ne postoje ravno, za to, raspoređeno to, svuda? To je da. Tamo gde je urbani prostor, to se češće dešava ili prosto više ljudi, više ideja. Da, ali čovjek, a pomislio bi čovjek da zapravo tim, posebno ovim ribama iz akvaristike, ne bi bilo tako jednostavno da prežive kad ih samo pustiš u reku? Ogromno je većini ne bi. Da, ne, mislim, to je ono vrlo neprijateljski i ono, vrlo neprijateljsko okruženje na svim mogućim nivoima. Ogromno je većini ne bi. Da. Ali, nažalost, neke, eto, pomenuli smo neke primere da se to drugačije desilo. Da, e sad, zanimaju me strašno ovo obnavljanje, jel te, naših reka i ekosistema i zanima me šta se dešava na tom planu, dakle, i ova hidrobiologija o kojoj smo pričali. Primenjena. Šta znači zapravo primenjena hidrobiologija? Pa primenjena je kada praktično, šta je hidrobiologija? To je, znači, naučna disciplina koja proučava živi svet u vodenim ekosistemima. Mm. E sad, primenjena je kada vi sad kroz nešto što je, da kažem, ajde, možda najbliže akvakultura, znači iz nečeg što je čovek nešto stvorio, sad pokušavate da na neki način tim znanjima, saznanjima delujete na prirodni vodeni ekosistem, da ga ozdravite. Znači, on se malo razboleo, ima malu temperaturu, a vi sad gledate kako, na koji način da mu rešite tu temperaturu. Mm-hmm. E, to je kad primenimo naravno čoveka. Sad, znači, imamo temperaturu 37.2, pa onda šta uradimo, popijemo neki čaj, neke vitamine, pa onda povećamo malo imunni sistem. E, ovde hidrobiologija je u stvari primenjena, rešavate neke probleme. Znači, sad desi se negde nekakva neravnoteža, recimo, u nekom vodenom ekosistemu i onda konsultuju nas koji se bavimo time. Kaže, šta bih ja sad tu mogao, imam problem, recimo, javlja mi se suviše algi, javlja mi se, ne znam, suviše neke vrste riba, recimo nekih malih bezribica koje su isto tako, ono, prava napast. Šta bih trebao da uradim? Pa sad, recimo, ako se javite neke bezribice, vi vidite šta njih jede, pa kažete da, onda je dobro da nasadite tu vrstu koja je predator tih malih bezribica, pa ćete smanjiti njihovu brojnost. Ili, recimo, ako su u pitanju, prenamnožuje se alge, zašto se one prenamnožavaju? Pa zato što ima puno tih nutritivnih materija u vodi, znači fosfora i azota. Što znači, ajde, posadite, recimo, neku biljku veću, tu takozvanu makrofitu, da. Pa onda ona će pokupiti taj fosfor i azot, pa će vam se manje razvijati alge. Da. E sad, hajde da navedemo primerima nekim. Dakle, koje su to situacije u kojima je primenjena hidrobiologija zapravo neki najznačajniji primeri koji su se desili u posljednjih, ne znam koliko godina? Šta, recimo, lokacije i primeri, šta su bili problemi i na koji način su tačno rešeni? Pa ako pričamo o našoj zemlji, nažalost, nas koji se bavimo time profesionalno retko kad zovu da imamo baš. Tako da... Znači, evo, posapali smo se na prvom koraku, okej. Tako da ne imamo puno primjera. Imate vrlo često, recimo, evo, konkretno, pojavio se problem, sad... Izvinjam se, da li bi, recimo, pravljanje ribljih staza kod Đerdapa bilo, na primjer, primenjena hidrobiologija? To je segment, naravno, tu mora da se uključe i hidrograđevinci, jer morate da uradite kako valjate prelaze, da li su to liftovi ili su bukvalno te staze. Znači, kako se te staze prave? Šta bi se tu kao, došli bi bageri, iskopali? Ali pričamo ovako na pamet. Imate, u stvari, više načina. Šta je bitno? Bitno je da vidite, da sagledate prvo, ako konkretno govorimo o ribljoj stazi, recimo na Đerdapu 1. I sad imate onu gornju tačku u jezernu vodu, mm-hmm, i imate donju tačku. Imate već denivelaciju terena. I sad vi treba da spojite ta dva dela.
Što znači, trebali biste da uradite neki veštački, kao jedan rukavac. Mm-hmm. Međutim, onda pogledate na licu mesta i kažete, ah, koliko bi to trebalo kilometara da bude i koliko bi to koštalo, to bi jako skupo bilo. Onda kažete, dobro, to onda možda je lošija varijanta. Onda kažete, aha, možda je alternativna opcija da napravimo nešto kao lift sa vodom, kao one predvodnice za brodove. Okay. I sad recimo u tu prvu, taj prvi segment uđu matice, pa onda zatvorite, pa lako podignete taj kao liftom vodu, pa onda prevedete te matice u drugi segment, pa drugi ponovo liftom u treći i na taj način prosto napravite te prevode i da dođete da rešite problem te denivelacije terena. Uf, ali kontrola tih prevoda, to bi, koji je to sistem, kamera, senzora, čega tako je, koji tako, bi pa, morao da prati kada su se nakupile dovoljno pa da se to zatvara, tako je, tako svi ti je, pokretni je, mehanizmi. To... Zato smo pričali o cene 100 miliona. To je ono što je neophodno. Da, da, to baš zvuči ultra savremeno. E sad, da. Šta se recimo radi na tim, sad imate puno tih malih hidroelektrana, znate, već poviku i problematiku oko toga. Tu se to relativno lako uradi, bukvalno se uradi kao nekakva staza koja je na cik-cak i na taj način reši taj problem denivelacije terena i kada recimo potočna pastrnka krene uzvodno da prođe u svoj deo gde bi se mrestila, u te neke pliče vode, ona bukvalno ide kroz taj mali lavirintić, ali nije lavirint, nego on bukvalno ide cik-cak, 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 cik-cak i polako dođe do onog višeg nivoa. Znači okay. Sad opet rešavate problem na različit način. Da. Konkretno ovo to je ono sa ribama. Recimo opet hidrobiologija, recimo imate problem u nekom jezeru koji je dekorativne prirode, koje recimo često rešavam sad, napravi neka firma, neko jezerce i kaže, recimo tu sam imao iskustvo od poslednjih nekoliko godina, nekoliko puta, i kaže, profesor, ali tad mi je tamo mnogo ružno, šta se desilo? Pa sad mi je tu sve to, ne kaže, bokrečina se razvila, neke alge, šta li su veće. Ja kažem, dođem tamo, pogledam i vidim recimo da fale te makrofite, odnosno velike biljke. I onda se zasadimo te makrofite i one pokupe ono što sam rekao, te nutrijente. Da, koji su to makrofiti primjer? Makrofite su recimo rogoz, ne znam, beli lokvanj, žuti lokvanj, trska. To su te velike biljke. Makro znači velika, fitos biljke. Da, to su te velike biljke, one kao velike imaju veće potrebe za tim nutrijentima, za fosforom, azotom i one pokupe i ne dozvole da se razviju te male mikro, opet, biljke, odnosno te alge. Da, da, da. Znači, oni su jače. E, na taj način se, recimo, time se bavi ta primjenjena hidrobiologija. Ili, recimo, u nekom jezeru sad pojavi se problem, kao što sam rekao malo pre, neke ribice se prenamnože, pa sad kako ih treba eliminisati? Sad onda kažete, da, ali morate imati predatore te koji jedu te ribice. Pa ih onda na taj način odstranite. Ili, recimo, desi se da se, ne znam, razvije negde neki račić koji jede, vi hoćete da razmnožite neke vrste riba, recimo, evo, šarane, i sad vam se tamo razvije neki rak koji je veliki predator, recimo, tih vaših larvica i sve vam to pojede. I sad na koji način to jezerce možete ponovo staviti u funkciju, onda kažete, sad neću tu da bude mi to neko plodište, nego ću da stavim sad tu velikog šarana. Pa će onda taj veliki šaran da pojede ovog malog raka. I za nekoliko godina će eliminisati u stvari tog malog raka posle 5-6 godina i onda možete ponovo da se vratite da tu gajite larve. E, to je ta primjenjena hidrobiologija koja se bavi tim problemom. Ajde, pošto se saplećemo na prvom koraku stalno kada govorimo o velikim rešenjima, koji su najkritičniji problemi kada govorimo o vodama i o biodiverzitetu, o hidrobiologiji, kad govorimo prosto o vodama u Srbiji? Koje su najkritičnije tačke, najugroženije, i šta bi bila dobra, poput recimo ovih staza za Morunu, šta bi bila najbolja rešenja za koje vas je to još uvijek niko nije kontaktirao? Evo, prvo rešenje, prvi, znači je problem. Eliminisati problem. Da. Eliminacija problema, odstraniti zagađevača. To je prvi problem. Koje su najzagađeniji delovi? Drina? Ne, Drina je još uvijek čista i da. Sjajna. Pa što idete niz vodnije, to je sve zagađenije. Bilo šta. Da, gledate bilo koju tekućicu, imate taj gornji deo koji je uvijek čistar. Često možete piti vodu u tim tekućicama. Gledate tu istu reku, posle dole pri Ušću, onda više ne da smete pijete, nego ne smete ni da se kupate. Da. Ja sećam jednom, bili smo tamo u istočnoj Srbiji, istraživali smo neku Kriveljsku i Borsku reku i sad se tamo ispuštaju te vode otpadne od rudnika. I jedan kolega, moj dobar prijatelj, profesor sad u Novom Sadu, i onda treba da uđemo u tu vodu, da uzmem uzorke, on kaže, ja ovde ne ulazim, znači u čizmama smo u opremi,
ovo će mi čudo rastopiti čizme. Uje. Znači, imate, to dotle ide, a? Imate u Srbiji čak takve vode koje su toliko zagađene da... E sad, možemo reći da li je to potpuno mrtva voda? Nije. I tu nešto živi. I tu nešto može opstati. Ali svakako ne treba da budu takve vode, treba da budu sve bistre. Znači, prvi osnovni način da rešimo problem je da smanjimo zagađenje. Gde su najveće zagađenje, ali znate? Gde su opet ljudi, gde su industrijske zone. Da li znamo negde kao tačno ovde, ovde sve, i ovde? Sve, evo, ako govorimo o tim rudarskim delovima, onda te reke su od strane rudnika, pomenuli smo recimo tu Puborsku i Krivesku reku, to su one koje su možda najprljavije koje sam ja, evo, tokom svog 30-godišnjeg i više godina iskustva, istraživanja imao da vidim. Onda recimo imate, ne znam, neku tešku industriju negde gde se sećam se, sad je to malo bolje situacija, recimo reka Đetinja posle, dok je radila recimo valjonica bakra i aluminijuma nekad davno, pa onda posle toga bakra i aluminijuma u Đetinji koliko hoćete. A u uzvodnom delu od recimo Užica, bistra, pitka, sjajna, prelepa. Tako da je brzo mi pokvarimo, znači gde god se nađu ljudi, sad ajde da recimo sklonimo se od industrije, pa kažemo idemo tamo u ruralne prostore, pa onda tamo imamo poljoprivredu, pa sve ono kad padnu kiše što speru od tih raznih pesticida koje se koriste, eto u reci. Tako da skoro, gde nema problema? Nema problema gde nema nas. Gde god nas ima, to je problem. Tu je neki problem, dakle. A sada što se tiče primenjene hidrobiologije na pojedinim mestima, recimo sigurno sam da ima vrlo puno problema sa gomilom jezera, sa brojnim mestima, šta bi moglo da se uradi, na kojim mestima bi to moglo da se uradi, a da vas niko nije kontaktirao, evo, kaže, dobro dan, imamo rešenje, zovite nas. Evo, recimo, desilo se opet jedno lično iskustvo, ponovo ću o svom gradu gde sam proveo mladost, to je i o reci koju mnogo volim i koju, na kojoj sam odrastao, to je reka Đetinja, i pre nekih, sad već ne znam tačno koliko, 7-8 godina, se desilo da odjednom se pokazalo da grad Užice više ne može da se snabdeva iz vrutačke akumulacije. Zašto? Zato što je došlo do prenamnožavanja nekih algi koje pripadaju jednoj grupi, da kažemo, algi koje luče nekakve toksine, takozvane cijenotoksine. I sad recimo, tu ja sam očekivao, s obzirom da jedan broj tih mojih zemljaka znaju za mene, naravno, davno sam ja otišao iz Užica, da će me neko pozvati nešto tu da popričamo na tu temu. I čak sam, tu si postoji jedna užičke novine koje se zvali Užičke nedelja, i tu sam imao jedan intervju sa novinarom s kojim sam razgovarao na tu temu i onda sam predložio rešenje. I očekivao sam posle toga da neko me pozove da popričamo. Nisam imao nikakav poziv. Nisam imao nikakav poziv, doduše posle sam vidio da su neki stručni ljudi nešto rešavali, nešto radili, ne znam šta su, dokle su stigli posle, ali čini mi se da se umešalo onako, da kažem, više da se potroše pare i da se ima opravdanja za to nego da se reši problem. A opet tu, osnovni problem je oko te akumulacije, ima dosta onog što ne sme da ima, samo se eliminišu ti uzroci zagađenja, ne dozvoli se kupanje, ne dozvoli se poribljavanje onog što ljudi žele, nego ono što je logično za tu vrstu vode i problem je rešen. I naravno ono što je da se ne dozvoli da se ispušta voda u nekom konkretnom tom periodu prema potrebi neke u opet datom momentu hidrocentrale nizvodno locirane na samom ispustu. Znači prosto sve vidite, ljudski faktor zabrljao. Sve gde je trebalo nešto primeniti postojeće zakonske akte nije odrađeno i sad razmišljamo, veliki problem. Pa naravno da je problem, mora da bude. Kako drugačije? Da li postoje riblje vrste koje smo istrebili u skorije vreme? Pa imamo sad... Koji više nema kod nas. Imamo recimo, neću reći istrebili da su potpuno nestale, ali koje su pred samim istrebljenjem. To je recimo, pomenuli smo zlatni kraraš, linjak, umbra koja ima na svega nekoliko lokaliteta. Tako, Morunu smo potesnuli skoro potpuno, znači ima je samo u tom delu nizvodno od Đerdapa 2, tako da neke jesetarske vrste isto tako da. Da. Čože, to je nevratno. A kada govorimo sami, da se vratimo sad mi na same ribe malo, kad govorimo o razvoju, jel te, kroz onu evoluciju koju smo počeli da pričamo riba, kad govorimo o razvoju, ne znam, ja ne znam puno o ribljoj inteligenciji, ne znam puno o ribljim društvima, ali postoje uopšte nešto takve stvari kao u tim jatima i to, kako zapravo one funkcionišu, znaš, gledali smo svi one
sumanute snimke sa BBC-a i tako dalje, gde zapravo vidimo tu neku pravilnost u prirodi, kao recimo kod jata ptica, kao vidimo kod jata riba takođe slične stvari, posebno u zaštiti od predatora, kod ti mehanizmi zaštite, ono, kod tih manjih riba kad govorimo, tim jatnim ribama, jel te, kad govorimo o načinu da su brojnosti zaštite od predatora, pa kroz recimo silne otrove koje razvijaju, pa ne znam, ove koje praže predatore svojim kako bih rekao, naduvavanjem, napumpavanjem, naš uvećavanjem i tako dalje. Dakle, koji su sve te mehanizmi, kako ta evolucijna biologija funkcioniše zapravo kod riba i šta su najzanimljiviji primjeri možda i kod nas? Pa evo, vi ste ih dosta nabrojali. Tako da. ste ih nabrojali, znači recimo sad zavisi od vrste, neke se preživljavaju tako što se jako puno razmnožavaju, što znači imaju tu nevjerojatnu način da budu vrlo, vrlo plodne, ako tako možemo reći to. Neke se konkretno štite recimo od neprijatelja upravo na neki od tih načina, tako što svetle, tako što nisu ukusne, tako što imaju neku bolju koja im ubedi odmah ono ko bi ih pojeo da nisu baš ukusne, koje imaju neku izraženu boju pa onda na taj način uplaši svog predatora. E sad, kako one funkcionišu u okviru svoje zajednice, i tu naravno postoje određena pravila. Postoje naravno oni koji kad vidite jedno jato, pa vidite onog jednog prvog, taj glavni, što bi se reklo, on je poveo čitavu to jato za sobom. Znači, slično se dešava i kod ostalih. Dakle, u jatima postoje hijerarhijski odnosi. Hijerarhijski odnosi, ja nisam znao za to kod riba. Onda što se tiče inteligencije, recimo imate vrste koje su inteligentnije od onih drugih. Ne znam, recimo od ciprinida, recimo šaran vrlo inteligentan. Vi tačno vidite kad pokušate da ga izlovite, na koji način se on štiti od tog alata s kojim vi želite da ga izvadite. Možda će zvučati glupo, ne znam, ali na koji način mi utvrđujemo, merimo inteligenciju riba? Da li postoji istraživanja koje se uopšte time bave? Ja sam samo kroz ovu akvaristiku, recimo, primetio, pošto imamo gomilo različitih vrsta riba, primetio sam ribe koje više vole da budu pri površini, primetio sam da postoje ribe koje su jatne, jel te, način na koji se one kreću, primetio sam ribe koje su agresivnije, neke su stidljivije i povučenije, nisu recimo idealne za akvariste, koje su ti stalno sakrivene, nikad ih ne vidiš, znaš, na primjer. Ali to je njihova ekološka niša, znači one, ne da se oni kriju od nas, nego prosto njihovo mesto življenja je to, tu negde iza kamena, ispod kamena, pored kamena, ispod biljke, znači prosto to je njihova životni prostor koji nastanjuje. Tako da u stvari, kako merimo tu inteligenciju? Pa postoji način, naravno, kao što postoji kod ljudi, možete recimo neku ribu čak i dresirati. Da. Znači možete polako navikavati, recimo, ne znam, da vam uzima hranu, mi smo to radili, recimo, da nam uzima hranu iz ruku. I sad one dođu. Onda, recimo, često ćete vidjeti u tim nekim parkovima gde sad imaju neke vrste, recimo, jegulje su vrlo mazne ribe. Da ih bukvalno da vam priđu do obale i vi držite sad tu njihovu hranu i onda im date u ustima, one uzmu. Onda da reaguju, recimo, na nešto, na neke boje, na nešto. Da onda prosto ih možete učiti nečemu da pređu od jednog mesta do drugi na neki način. Sad koje to lakše kapiraju, onda su one inteligentnije. Da. To su sad, naravno, postoji čitava naučna grana koja se bavi time, koja ih, ako mogu tako, procenjuje pa kaže, sad kako to mi radimo ovde, s obzirom da se, recimo, mi ne bavimo time, jer prosto nismo sve ukupno u Srbiji, ljudi koji se bave ribama, pa ajde kažem da ima možda 30 do 50, ne znam tačno koliko, ali to je to, 30-40 recimo. Nemamo mi prosto toliko ni novca, ako dobijemo neki novac za neka istraživanja, to su uglavnom neke druge primenljivije stvari, da recimo dobijemo novac da napravimo bolji kvalitet mesa ribi. Ili dobijemo novac da napravimo, ne znam, da matice budu bolje. A daleko smo mi još od tih nekih projekata da možemo se baviti inteligencijom riba, prosto nemamo. Ali pratite verovatno što su svetski trendovi. Da. Pa to su uvek one zanimljivosti, znate. Pa to me zanima, hajde pričamo o tome. Što ima zanimljiva biologija, pa ima i ta zanimljiva ihtiologija, tako da tu imate svakakvih tih priča. Imate i neobični priča, ono gde se recimo da neka, znate da ta vrsta nije opasna, ali u nekom momentu nešto se desi, pa kažete ta vrsta je opasna. Tako da kao na primer? Pa to je ono borba da se ili preživi u datom momentu ili da se, recimo, spase potomstvo. Imate, ne znam, recimo, evo, smuđa. Ne znam da li smo ga pomenuli. Nismo još pomenuli. Ali sam probao juče, izvinjam se što prekidam, probao sam juče pihtije od smuđa.
To je zanimljiv fenomen. Nisi, Mare, ti bio juče na snimanju pihti od smuđa. Pa i kako to, ja nisam to probao. Pa sad sam ja zaboravio, objašnjavala su oni meni proces, ali zapravo te kola... kao pihtija. Znači, znači potpuno. Jedino što sam ga ja probao, klot, ono, bez soli, bez začina, samo da vidim, prosto, kao nisam nikad vidio pihtiju od smuđa, od riblje, pihtiju od riblje, ali zapravo se iskostio ribe za procesom nekog, ne sa vodom i kuvanjem nekim, ne znam na koji tačan način to radi, izlači kolagen, jel te, koji se onda sad iz ribljih ostiju, jel te, i sad ne znam šta se tu još dodaje, ali je potpuno riblje i bude onako gusto beo, neprozirno beo, kao recimo neko, ne mogu kažem peskirano staklo, ali ona ne bela, neprozirna staklo. Recimo, bude ovako kao što su ovi novim softboxovi, kao što je ovo belo, samo da nije ovako jako svetlo iza. Tako bude maglovito belo skroz i onda pa zaista je onako želatinasto potpuno. Znači, onako kad protreseš kuticu, baš pliva onako. Znači, želatinasto je, ali konzistentno je, drži se onako zajedno. I tekstura mu je vrlo glatka. I gde ste to probali? Koji je to deo? Juče smo snimali zapravo nove epizode neke gastronomske emisije koju smo plasirali na našem kanalu i onda su zašto smo i vas snimali. Ekipa koja je bila, na Malom Dunavu kad smo bili tamo kod vas. Kulinarska priča. Kulinarska priča, tako i napravili su, jel te, meni su, recimo, to nisam probao, ali sam probao čvarke od ribe, od šarana. Wow, šaran je masan, da, ali... I ti čvarci su fantastični, to recimo imate u jednoj ribarskoj čardi gore na Paliskom jezeru. I to je poseban specijalitet. Da, da. To je poseban specijalitet. E sad, ajde možda da zanimljamo ono što sam ostao pitanje kad ste me pitali o proteinima. Ti, u stvari, riblje specijaliteti su neverovatne mogućnosti za razvoj te, da kažemo, prehrambenog dela industrije u prerađivačkom smislu kada govorimo o ribarstvu. Znači, toliko imate mogućnosti da napravite neki proizvod koji možete ponuditi tom probirljivom, pre svega, evropskom tržištu. Da je neverovatno, eto, to što ste, recimo, pihtu, ja nisam nikad čuo. Da. Ali sjajan proizvod koji vjerujem da bi mnogo ljudi koji vole ribu želeli da probaju. Da. Pa evo ove čvarke, pa svašta drugo, to što imate opet kao specijalitete, maltene svaka kafana ima neku svoju tajnu. Jasno, da. Ali mi je zanimljivo bilo to što rekli se da je zapravo, da je nutrijentima na istu gramažu riblje meso kao bogatiji od goveđeg. Pa sad to možemo da napravimo poređenje po svakom osnovu. Evo, ja to prvi put čujem, pa zato mi je zanimljivo. Evo, recimo, to krenemo od proteina. Od čega se sastoje proteini? Sastoje se od aminokiselina. Tako je, da. I sad, međutim, aminokiselina postoje neke esencijalne aminokiseline koje čovjek ne može da stvori u sebi, nego mora da ih unese putem hrane. I sad, naravno, mi tu unosimo putem hrane. Međutim, mi to jedemo, a ne znamo u suštini ni šta jedemo, ni zbog čega, ni šta nismo unili, ni šta jesmo unili. Ali ako hoćemo da vodimo računa o svojoj ishrani, prvo, kad unesemo protein, neki od bilo, recimo, nekog četvoronošca ili od nekog pileći ili bilo koji, mi da razmišljamo koliko ćemo apsorbovati tih proteina. Negde se to apsorbuje 70%, negde 80%, negde 60%, a recimo kod ribe preko 95%. 96% konkretno. U proseku proteina iz ribe se apsorbuje, znači mi ga iskoristimo. Samo 4% izbacimo iz svog organizma. E sad, kad govorimo o esencijalnim aminokiselinama, znači u ribama svih tih esencijalnih aminokiselina ima više nego, ne samo u goveđem mesu, nego i u svinjskom, u telećem, u jagnjećem, u svakom drugom mesu. Znači više. I to je jedan segment, znači, proteini. Međutim, najbolja svojstva ribe nisu toliko vezane za proteine. Mada i jesu u smislu da, recimo, ne znam, evo, prosječna svinja, recimo, ima 14% proteina. Prosječna riba ima između 17 i 18. Ima i oni koji imaju preko 20%. Što znači, to je nekih 30% više. Pa onda sad, ono što sam malo preko, najveći adut što se ribe tiče, odnosno potrebe da se konzumira riba, je vezana za masti njene. Kada unosite masti, mi unosimo raznorazne putem svoje ishrane, bilo unosimo, ne znam, od biljaka neke biljne masti, ali najviše životinske masti. Mi ne razmišljamo šta ima u njim. Ne razmišljamo da te masti postoje nezasićene, polinezasićene, zasićene masne kiseline, kako to deluje na naš organizam. Konkretno, recimo, kod riba je
tih polinezasićenih masnih kiselina 50 do 100 puta više nego što su u proseku kod svih ostalih životinja koje konzumiram. Zamislite, 50 do 100 puta više. To su one polinezasićene, to su one omega 3 i omega 6 masnih kiselina. Ja se suplementiram time, da. Svakog dana. E sad, tu ne treba stati ni tu da unesemo puno, nego vrlo bitan je taj odnos između omega 3 i omega 6 masnih kiselina. Jer on je posebno važan ako želimo da zaštitimo svoj organizam od raznih bolesti. Odnos između omega 3 i omega 6. U kom smislu odnos? Omega 3 i omega 6, znači koliko ima jednih, koliko ima drugih. Mm. Da bi bilo idealno, odnosno da bi kada unosimo tu hranu, ne samo ona bila dobro stvarljiva i dobro iskoristljiva, nego da bi bila ujedno i prevencija od niza bolesti, vrlo bitno je taj odnos. Znači da recimo omega 3 prema omega 6 bude što manja razlika. Da bude što više 1 prema 1. Tako je. Idealno bi bilo 1 prema 1. Ako sećate, kad smo vi i ja pričali, slučajno smo se našli, pa smo pričali o inuitima, odnosno eskimima, pošto ih tako mi znamo ovde, kod njih je odnos u njihovu ishranu 1 prema 1. I zato kod njih nemate kancerogenih bolesti, gotovo uopšte, nemate skoro uopšte kancer i nemate ni dijabetes. E sad pogledajte, u Srbiji od 100 umrlih, 56 umre od kardiovaskularne bolesti. Svake godine od kancera 30.000 novih bolesnih. I onda kažete, pa čekajte, sigurno da je ishrana, ima tu i takav uticaj. Znači, jedan deo je svakako nasledni faktor, jedan deo je stres, način života, ali veliki uticaj na tu činjenicu da nam od 100 umrlih, 56 umrlih od kardiovaskularne bolesti način ishrane. I pogledajte sad odnos opet omega 3 prema omega 6, to je recimo negde oko 1 prema 20. Wow. Čak ide u nekim zemljama i kod nas, u nekim delovima, kod nekih populacija, to su one brze hrane do 1 prema 50. Da, to je strahovita disproporcija. Znači, to je neverovatna mogućnost da se konzumiranjem ribe, i to pre svega ribe koja je, da kažem, omega-3 riba, možemo i tekako smanjiti broj obolelih. I sad možda zamislite, recimo, kad pogledate malo u budžet Republike Srbije, koliko se novca izdvoji za zdravstvo. I sad, koliko bi se ti troškovi smanjili ako bi mi umjesto današnjih, opet podacima Republičkog zavoda za statistiku, mi konzumiramo svega 5,1 kg ribe po glavi stanovnika. A recimo evropski prosek je 23,4. Da. Što znači skoro 5 puta manje. I sada koliko bi, kada bi konzumirali više ribe, koliko bismo smanjili troškove za lečenje ljudi koji obolevaju od kardiovaskularne bolesti. A da ne govorimo o patnjama članova porodice. Da. Tek kada neko ima nekog bolesnog u porodici, onda shvati koliko je to bitno i koliko je važno. Da, kada je bolesan član porodice, bolesna je cela porodica. To je tako prosto je, tako. Da, nažalost je to. E, i sad, ako mogu još, znači, možemo. Pomenuli smo proteine, pomenuli smo omega 3 i omega 6, da. Jeste, masti. Znači, što više polinezasićenih masnih kiselina i što bolji odnos omega 3 i omega 6, to je ono što je poželjno za naš organizam. To poželjno podrazumeva, znači, ne samo da unosimo kvalitetnu hranu, nego da unesemo nešto u sebe što će nas zaštititi od ovih nabrojanih, ali ne samo tih, nego recimo i od demencije, od depresije, od, ne znam, problema sa očima. Sve su to u stvari faktori koji se inhibiraju konzumiranjem polinezasićenih masnih kiselina iz ribe. Da, sad zanimljiva stvar u vezi sa time jeste prvo u vezi sa inuitim, u vezi sa domorocima, dakle indigenim narodima koji žive na tim podnebljima, ali stvar je u vezi sa time što današnje istraživanja pokazuju da su zapravo to najosjetljivije grupe naroda u velikoj meri onog trenutka kada su uvedeni u zapadni sistem. Dakle, da je sad upravo obrnuto. Dakle, da je dijabetes, da su sve te savremene bolesti kod njih drastično izraženije zbog, naravno, uslova u kojima žive. To su sad različite socioekonomski faktori, različite vrste trauma, generacijske trauma, tako dalje. Sad da ne ulazimo u te stvari. Ali samo to što je u stvari sve... To je ta globalizacija. Da. Sad već ćemo i oni više ne žive samo od onoga što izlove, nego kupuju u supermarketima. I onda ih inficiramo tim, da kažem, bolestima savremenog čovečanstva. Tako da taj podatak prosto ne stoji u ovom savremenom aspektu življenja. Sad ja stvarno ne znam, nisam upućen, možda neko pameti od mene to zna, kakva je situacija sa ljudima koji žive na izvorni način. To je upravo što sam rekao. Da li je zaista moguće da oni ne oboljevaju od kancera. Tako. Ali ono što je drugi problem jeste što u savremenom življenju danas i oni su podloženi mikroplastici.
Da, da, to je. Tako da, pitanje je sada... Šta će drugo da im dođe glave? Šta će drugo da im... Koliko god oni živeli na svoj način, na koji su živeli hiljadama godina, mikroplastika i drugi zagađivači koji su sada opšte prisutni u svim vodama, prosto u svim živim organizmima, ovaj, ne samo, dakle, u flori, u fauni, u potpunosti, ovaj, utiču na kvalitet življenja i na buduće generacije. Ali ovde ovo što sam ispričao, to je ono kad je vezano direktno za ishranu. Međutim, vi te neke globalne trendove koji se menjaju, recimo 70. godina kada se konstatovalo, bukvalno kada su pravili nekakva poređenja koji narodi najviše oboleva i kada su naučnici došli do saznanja da oni koji jedu najmasnije, najmanje obolevaju tih bolesti, onda je bilo pitanje a šta i kako. E sad, savremeni trendovi, upravo to što su sve više i na njih, ta savremena civilizacija deluje, ta globalizacija deluje i svakako da je to najranjiviji deo, verovatno, u čitavom svetu, ne samo Inuiti, nego i raznorazna ta crnačka plemena na koji svi mi ostali i te kako delujemo i onemogućavamo im da zadrže tu svoju autohtonost. Da, da. Jer su upravo ti razni uticaji, ja pomenuli se s mikroplastiku, pa to je neverovatno, to je priča, da kažem, taze priča koja verovatno nas gnjavi ko zna koliko godina unazad. Da, da, da. Sad ću, ili decenija. Sad ćemo se pozabaviti malo mikroplastikom kada je riba u pitanju i kada je ono... Ajde da samo dovršim, ako mogu još da pomenem, vitamine i minerale. Hajde. Kod riba, pa ćemo onda da pređemo na mikroplastiku. Da. Recimo, pogledate vitamin A, vitamin B12, vitamin C, vitamin D, vitamin E, i poredite količinu koju ima riblje meso sa, recimo, mesom toplokrvnih životinja. Uvek je to od 1-2 do 50-100 puta više u telu ribe, odnosno mesu ribe, nego kod toplokrvnih životinja. Onda pogledate razne minerale, ne znam, jod, magnezijum, kalcijum, kalijum. To isto tako. Višestruko puta više. A koja nam je iskoristljivost toga iz mesa njihovo kada jedemo, kao kada unesemo, koji procent se toga zapravo iskoristi? Ja sam malo pripomenuo za proteine, 96%. Sve je daleko u većem procentu. Daleko u većem procentu, što znači, u stvari, to je najbliže meso našim nutritivnim potrebama. Sada je pitanje koliko vi ribe jedete godišnje? Ja jako puno jedem. Ja lično jedem puno. E sad, moji članovi porodice, recimo, polako ih inficiram, ali ne ide lako. Ne ide lako. Ne ide lako. To je, što bi se reklo, klasična srpska porodica. Da, ne ide lako. Ali, recimo, ja se trudim i zaista ja mislim da sam negde u vrhu što se tiče konzumiranja, skoro da ne prođe dan da nešto ne pojedem od ribe. Da, u vezi sa, kad smo već pomenuli neoboljevanje od kancera, dakle, ja znam da, jer recimo, sad sam zaboravio šta je tačno, ovako sad pokušavam da se setim, onako na pamet malo pričam, ali znam da ajkula ne oboleva od kancerogenih bolesti i da je zapravo, sad ne znam koji je to deo ajkule, ulje neko ajkulino se koristi u istraživanjima da pokušaju da nađu rešenje za možda i naše probleme. Jedan od razloga, upravo to je i primećeno, znači ne samo ajkule, nego većina riba koje imaju jako puno polinezaštitnih masnih kiselina u sebi. Znači to su polinezaštitne masne kiseline. E, one ih štite. Oni su u stvari ti koji su zaštitnici organizma. Koliko ribljih vrsta postoji koje ne oboljevaju uopšte od raka? Pa nisu potvrđeni. Da, to niko nije istraživao baš tako, ali jeste, recimo, da su, evo, pomenuli ste ajkule i dosta, recimo, plava riba, retko kad oboljeva uopšte. Šta je plava riba? To je, ne znam, skuša, to je ona riba koja ima onu tamniju boju koju mi, recimo, i ovde, ne znam, papalina, recimo, onda šta još ovde dosta konzumiramo, tuna. Da. To su sve ribe koje, e sad, neko će reći, da, ali, ne znam, tuna ima, žive u sebi. Pa da, ima, ali kad bi je jeli svaki dan, ona bi nam napravila neki problem. Tu ima puno tih neki sad, što bi se reklo, diskusija koje se mogu voditi. Da, čuo sam da postoji ta fora da ne valja ni jesti previše ribe, da ima i kao taj fakt. E, ne sve ribe, ali recimo za tunu konkretno da, ne. Da. Ali sad postavite pitanje, a ima li nekoga da znate da jede recimo svaki dan tunu, a drugo pitanje je li ima neko da jede za tri obroka tunu? E, tek tad bi mogla ta količina žive da napravi problem u našem organizmu. Da. Što znači, nema takvih ljudi u prevodu ko bi to jeo svaki dan. Mada, recimo, ja puno volim ribu, ali kad neku vrstu jedem svaki dan, dosadim je svima nama. E sad, tu se je proučio još jedna stvar koja, sad možda, ne znam koliko je faktor, ali verovatno jeste, ali ukoliko bismo povećali konzumiranje ribe godišnje,
koliko bi to uticalo na riblji fond ribe ukupno opet? Jer je i ona već i ovako kako jeste prilično potamanjena. Pa mi u tom konzumiranju ne bi mogli da se oslonimo na, sigurno na sadašnje svoje resurse, pre svega mislim na otvorene vode. To je to što se izlovi, to je mala količina. Mm. Ali ono što je činjenica da uglavnom kada se poveća konzumiranje, recimo ne znam, kad se u Srbiji poveća konzumira koje godine, kada se... Kad su postovi i to. E, kada se pogodi da su slave na posne dane i u postovima, e onda je konzumiranje ribe povećano, zato što u stvari mi u Srbiji uglavnom jedemo tada ribu. Da, da, da. Pasulj i riba, ono. Tako je, tako je, tako je. Tako da, e sad, šta se dešava recimo tada? Onda se poveća uvoz. Mm. Recimo mi uvozimo ribe sad kako kad, ali obično poslednjih godina to je od 30 do nekih 37-8 hiljada tona. Izdvojimo za to negde oko, da kažemo, do stotinak miliona dolara. Vrlo malo izvezemo to što izvezemo, u stvari to je isto nekak prerada, ne znam, uvezemo recimo celog lososa, pa ga onda isjeckamo na slajsove, one na filete i onda to spakujemo, onda izvezemo i kažemo poveća nam se izvoz. Jeste, ali nije povećan izvoz naše ribe koju mi proizvodimo. Aha. E sad taj opet potencijal, samo šta bi se desilo, pa mi imamo toliko mogućnosti za proširenje površina pod ribnjacima. Recimo kada govorimo o šaranskoj proizvodnji, trenutno pod šaranskim ribnjacima negde svega oko 6000 hektara. Imamo negde oko 14000, što znači 8000 zapuštenih koji se ne koriste. A imamo resurs samo u Banatu da te površine budu 100 do 200.000 hektara. Mm. Što znači da se drastično poveća. Vi pogledate recimo jednu Norvešku, na čemu je ona razvila tu svoju snagu. Na tri stvari. Broj jedan. Nafta. Nafta. Broj dva. Obrazovanje. Riba. Riba, a. Broj tri. Šta je broj tri? Energija. I na tome je usavršila i svoje obrazovanje i sve drugo. To su njeni resursi. To je ono na čemu je Norveška postala jedna od najbogatijih zemalja Evrope i sveta. Mm. A, recimo, 70. godina bila jedna od najsiromašnijih zemalja. I sad, kada pogledate opet šta je to od ribe, to je losos, broj jedan. I tog lososa izvoze po čitavom svetu. Da. Imate žuti losos, crveni losos, narandžasti, zavisi ko šta voli. Slajsove, različite komade, različita pakovanja, sve imate. Nema šta nemate. Kad uđete u njegovu fabriku, kao ono kad uđete u našu, recimo, ponude košulje, pa bukvalno imate svih boja košulje. Da, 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 e, tako je kod njih imate tog losa. E, to bi mi, recimo, mogli da napravimo sa šaranom. Mm-hmm. Što znači, mogli bi da budemo jednog dana veliki izvoznici ribe kada bismo iskoristili te potencijale. A da li postoji razlika između ribe iz ribnjaka i ribe u slobodnim tim otvorenim vodama? Postoji. Postoji razlika. E sad, ako mi pitate šta je bolje, nema univerzalnog pravila. Aha, nema. Ne. Jeli, šta je u stvari poenta? Izvinjam se, jer obično ljudi kažu, a ovo ti je iz ribnjaka kao riba, kao naš, a ovo ti je prava, prirodna, šta god, znaš. Pa, nekad to je argument koji je za respekt, a nekad nije. Aha, ako okay. Recimo, kojim slučajevima? Pa evo recimo, ako izlovite jednog šarana sad nizvodno od Beograda u Dunavu, tamo gde su ispuštene otpadne vode grada Beograda, i sad pojedete ga i poredite recimo to sa kvalitetom šarana iz jednog ribnjaka gde se koriste recimo omega-3 hrana, to je ta peletirana, ekstrudirana hrana, svakako sve prednosti možete dati toj sa ribnjaka. E sad, a to se vidi i u ukusu i u svemu, ili samo u nutritivnim vrednostima? To se vidi, ukus vrlo često se markira sa raznim dodacima, ali kada uradite analizu, kad biste uradili, to biste videli. Jer vi kad dodate, ne znam, malo limuna, malo sirćeta, više taj primarni ukus, ono nekad se malo neutrališe. Još ako to stavite, onaj pac, pa malo i belog luka, vrlo često ukus ribe zavisi od umešnosti dobrog kuvara. Da, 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 da. Tako da, ali u svakom slučaju, ako to, mi smo to recimo radili, te uporedne analize, pa smo poredili, kaže, ne postoji univerzalno pravilo. Ako uzmete šarana iz čiste vode, neke otvorene vode, znači nekog čistog jezera, on će biti u prednosti, jer je koristio samo prirodnu hranu. Da, da, da. E sad, koliko takvog dospeva na riblje pijace? Ne znam, stvarno ne znam. Da. Tako da, da. Ali verovatno ne puno. Jeste. E onda recimo isto kvalitet, evo pomenuo sam opet šarana, sa svih ribnjaka nije isti. Ako taj šaran koristi žitarice, odnosno gazda koji je vlasnik tog, pa je proračunao da mu su mu žitarice najjeftinije, da time hrani ribu, pa te žitarice vrlo često budu loše kvaliteta, pa njih koristi za ishranu, ne pravi se, što bi naš narod rekao, od g pogača ili da, pita. Da, da, znači, da, ne može da bude kvalitet. Ali ako koristi recimo kvalitetnu ekstrudiranu hranu, u kojoj je opet sve dozirano, određeno, da imaju i vitamini, i premiksi, i minerali, i sve ono što je neophodno, onda će kvalitet tog šarana biti kad ga jedete, sad, prosto sladunjev. Da li postoji deklaracija koja nam garantuje kvalitet?
E, ili ne? To je sjajno pitanje. Nažalost, u ovom momentu vi ne znate, kada dođete da kupite šarana, recimo, na ribarnici i sad kažete, je li ovo riba sa, da ne imenujemo sad ribnjake, a oni će vam reći, jeste, u želji da proda. Da, da. Uvijek će vam potvrditi to što vi želite da čujete. Ono što ja pokušavam već godinama da ubedim naše proizvođače s kojima vrlo često i uvek sarađujem, jer već 30 godina sam uvek angažovan u nekom ili nekoliko tih ribnjaka kao savjetnik, dajte ljudi, stavite papirić neki deklaraciju na svoju ribu. Mm. Da se razlikuje kvalitet od onoga što nije kvalitet. Da, da, da. Jer to prosto mora. Ogromne su razlike. Recimo, ako vi pojedete, evo opet, šarana omega-3, koji u sebi ima dosta tih polinizasićenih masnih kiselina, i pojedete onog šarana koji ima samo zasićene masne kiseline, u prednosti ste u odnosu na, recimo, ako ste pojeli svinju, isti karakteristika, zato što se prosto to, rekli smo malo pre, bolje vari, ti proteini se bolje vari, ima tu i nekih više vitamina i minerala. Ali kada govorimo o ovim glavnim adutima ribe, to su te masne kiseline, znači onda je prednost samo one koje ima što više tih polinezaštenih masi kiselina i što bolji odnos među njim. Da, onda da, da. Ste uneli nešto što je preventiva za upravo ono što muči pre svega naš ovdje u Srbiji. Ali osim ukoliko ne poznajemo lično vlasnika ribnjaka... Nažalost, ne možemo to da znamo. Ne možemo nažalost, da znamo. Možemo. I kažem ono što, evo, još jednom, ja stalno nagovaram naše proizvođače, stavite etiketu na svoj proizvod ako je kvalitetan, a tačno mi koji se bavimo time, znamo šta je dobro, šta nije, a kupac ne zna. Da, da, i onda možeš i da prilagodiš cenu u odnosu na te tako kvalitet. Tako je. Mi smo recimo imali situaciju, evo recimo sad neko naše iskustvo, baš sa Malog Dunava, i mi imamo gore naš eksperimentalni ribnjak. I Koliko ribe tu ima? Pa imamo, tu, u suštini nama nije prioritet i ne bavimo se nikad gajanjem da bi proizveli konzumnu ribu, nego se bavimo eksperimentima, pa iz tih eksperimenata i, znači, nastane neka riba koja se pojede, nećemo je svakako baciti. Posebno što uvek radimo recimo ili na selekciji ili na tim inovacijama kad je ishrana u pitanju, što znači uvek nešto novo kvalitetnije dodajemo. I sad kad se desilo, baš imali smo jedan dugo finansiran projekat od strane Ministarstva za nauku, i radili smo baš na tim polinezasićenim masnim kiselinama, u stvari radili smo na nastajanju tog omega-3 šarana i napravili smo tog omega-3 šarana. I kada smo prve godine ponudili to kolegama, pa smo stavili malo višu cenu. Onako, prvo naravno kolegama svojim da prodamo tu ribu u okviru naše institucije, naše kuće, poljoprivredne fakultete. Onda ljudi pa kao, da, ali to je skuplje nego pijaci. Pa neko kupi, neko onako bude skeptičan. Kada su počeli da hvale ovi koji su kupili, sljedeće godine već smo imali spisak čekanja. Aha. Znači, oni koji su želeli da kupe, a mi nismo imali dovoljno. E, sad me zanima to istraživanje i kako ste napravili tog šarana. Pa, idealnog šarana za ishranu. Da. Pa ono što je... Kako je to izgledalo? Kako je izgledao šaran na početku i kako je izgledao na kraju i koji su bili procesi? Kako je izgledalo to istraživanje? To istraživanje se bazira na raznoraznim pokušajima, jer uopšte nauka je mukotrpan put dolaska do jednostavnih rešenja. Da. E, tako i ovdje. Znači, mi smo krenuli eksperimentisali sa raznoraznim varijantama kako da napravimo što bolji kvalitet tog mesa rib. Mm. Pa smo onda prvo išli sa varijantama da zamenimo te žitarice sa peletiranom hranom, pa smo onda išli sa tom ekstrudiranom gde smo dobili kvalitet bolji, pa smo sad u okviru te ekstrudirane, to su sad načini obrade, znači tih, da kažemo, hraniva, odnosno komponenti koji ulaze u tu jednu briketu ili jednu peleticu. Pa kada smo došli do te kvalitetne ekstrudirane hrane, onda smo sad u njoj varirali različite izvore, recimo masti. Mm. Pa onda pokušate jedan, pa kažete da, ovaj je efikasan, ali mnogo skup. Pa onda pokušate drugi, pa kažete aha, ovaj je dobar i nije skup. Ali još uvek je skuplji od onog, pa pitanje kako će naći svoje mesto pod suncem na tržištu. Postoji neka kontrolna grupa, pretpostavljam. Tako je, uvek, naravno, uvek u eksperimentima morate da imate kontrolnu grupu i nekoliko tih eksperimentalnih grupa. A ovi šarani... Kao uzmu se kao odrasle jedinke pa se samo hrane i onda se vremenom njihova struktura promeni ili se mladih? I to smo radili, znači išli smo na varijantu da celu godinu recimo koristimo tu najkvalitetniju hranu i ekonomski najpovoljniju. I recimo na kraju smo došli do hrane koja je bazirana, sad to neću reći, na nečemu kao izvoru tih masti i koja je ekonomski bila približno ovoj, što znači ima mesto pod suncem. I onda smo došli do perfektnog kvaliteta, znači šarana koji je bolje kvaliteta od svih onih riba koje su po rangu kvaliteta daleko iznad nje. Dakle, ako uzmemo jednog šarana koji se celog života hranio nezdravo,
i onda ga godinu dana hranimo isključivo zdravo. Možemo da i te kako mu poboljšamo. Sad to, onda smo kasnije recimo radili ne samo to jednu godinu, nego nekoliko meseci. Mm. Da ga koristimo recimo tu hranu, tu omega-3 hranu, recimo posljednjih 3 mjeseca. I dobili smo isto sjajan rezultat. Što znači, došlo se do toga da ako već nećete da koristite to, jer ona je 5% skuplja, onda evo koristite onu drugu, ali posljednjih 3 mjeseca koristite tu omega-3 i dobit ćete kvalitetnog šarana. Kvalitetnog šarana za ne toliko značajno povećane troškove. Za to u toj nekoj kalkulaciji ispadne recimo možda 2% razlike. Wow, da. Super. Češ. Ali dobijete kvalitet koji je nemerljiv sa onim što biste imali. Neprikosnoven na tržištu. Jeste. Da. I to su recimo, sad evo i to je jedna zanimljivost. Ja pričam to pre nekih, sad već 7, 8, možda 9 godina sa jednim svojim dobrim prijateljem iz Češke. Mm-hmm. I onda mu to sve ispričam. Kaže, sad ću ti ukradem ideju. Da. Dobro, u svakom slučaju nismo mi baš mnogo konkurenti, niti nešto se malo izvozi ribe, recimo iz Češke za Srbiju, ali Srbija nikad nije, mislim, otišla ni jedan kilogram za, bar da ja znam, za Češku. I onda, posle 2-3 godine, on me pozove, odim kod njega, kaže, ajde te vodim u omega-3 šaran restoran. I zaista odemo, obiđemo nekoliko takve. Pita, koliko ste vi, koliko imaš, koliko si ubedio svojih tamo partnera da to, pa rekao, još ni jednog. Ovdje u Srbiji, da. E, to je ono što mi u Srbiji sve inovacije, sve novine mnogo teško prihvatamo. Evo recimo konkretno, taj projekat smo radili 12 godina, tek ove godine je jedan ribarski sistem to počeo da primenjuje i taj ribarski sistem, sada ne primu reklamu, je proizveo, i pošto ima svoju proizvodnju hrane za ribu, proizveo omega-3. Zahvaljujem se opet jednoj samo činjenici da je direktor sad te kompanije moj bivši student i sad valjda malo ponekad se posluša profesor. Ali, wow, znači svi oni u Češkoj imaju omega-3 riblje restorane, ono sa šaran restorane. Tako je, tako je. Tako. Kao specijalizovane nazive restorane. Da, nije, naziv se zove drugačije, da. Ali nudim ono kao posebna reklama omega-3 šarana. Wow. To je znači nešto ekstra. I kažem, bukvalno, taj moj sad prijatelj... Sad smo bili skoro, ali nismo vidjeli tako nešto, mi smo samo jeli rebarca. To je ovaj onom delu koji se zovu tamo Vodnjani, Češke Buđevice. E, tu u tom delu je, tu ima dosta ribnjaka i tu upravo se nalaze ti koje, kažem, i taj kolega. Ima dosta naših tamo, neka posete, nek mi jave. Neverovatno, nisam imao pojma, čovjek. Ček, sad desilo mi se recimo da sam 2,5 godine bio angažovan u jednoj firmi u Hrvatskoj da kao savjetnik da pomažem u njihovoj tehnologiji. To je kupio većinu tih šaranskih ribnjaka jedan čovjek i onda sam bio angažovan kod njih. I ono što je zanimljivo, recimo da sve ono što njima sam rekao, oni su to integrisali u proizvodni sistem svoj. Ovdje u Srbiji, kažem, 30 godina sam angažovan na nekim ribnjacima i vi to ispričate da sve oni klimaju glavom, ali retko ko šta primeni. To je taj nekakva i nepoverljivost. Čak vas, znači naravno tamo vas daleko više plate, ali vas i saslušaju. Ovdje vas manje plate, ali vas i ne slušaju. Da. Eventualno, samo ako imate taj neki sistem što se retko ne dešava u novije vreme, pošto sam ja već suviše mator profesor, pa imam sad dosta svojih studenata, pa vas oni poslušaju. Neki mehanizam funkcioniš. Dakle, nadamo, samo polažemo nadu u te nove generacije koje su prošle kroz sistem obrazovanja koji je bio i ole kvalitetan. Da, pa ajde sad. Da će primeniti kasnije nešto u svom životu. Jeste, svako će hvaliti svoj sistem, ali ovdje ono posluša, eto, student bivši, sad su to ljudi koji su tehnolozi, direktori, posluša svog bivšeg profesora. Sjajno. Pre nego što se prebacimo na mikroplastiku, samo još malo me zanima o staništima, o mrestu, dakle riba kod nas, dakle ove vrste kod nas. Dakle, na koji način kao taj ekosistem, jel te, funkcioniše kad govorimo, kakva staništa najviše voli naša riba, u kojim okruženjima, koja su te onda staništa samim time najugroženija, prosto da je negde kao imam svijest o tome kad putujem negde da vidim, znaš, kako da prepoznam mesto gde je ovde voli da živi, ovakvom staništu voli da živi ova riba, ovakvom mestu voli da se mresti ova riba, znaš, to i onda da obratim pažnju na stvari unaokolo, da vidim kako ih ugrožavaju ili šta možemo mi da uradimo da negde prosto iz neznanja vrlo često napravimo problem, a ne samo iz zle namere. Pa, svaka vrsta ribe ima svoju priču. Znači, ne može da se napravi jedna univerzalna priča.
I obično se te vode naše i sve druge dele na te takozvane regione. Ne znam, ono gde dominira pastrvka kao kraljica tih voda, to su takozvane pastrvske vode. Pa onda imaju Lipljanske, tamo gde su Lipljani najbrojniji, pa Mrenjski region, gde su Mrene najbrojnije, pa Ciprinin i Šaranski, gde su Šarani najbrojniji. Tako da, znači, sad u okviru tog regiona, opet svaka vrsta koja čini zajednicu riba, tu ihtiocenozu, zajednicu, znači riba koje žive u toj vodi, opet ima svoju pričicu. Ali ajmo da uzmemo možda neke primere, ne možemo baš za sto ispričati, trebalo bi nam dobro vremena. Ja volim kažem ljudima, ovde se ja trudim da ljudima dam prozor u teme, ali ako ih te teme zaista zanimaju, idite na drugo mesto, ćete saznati malo više i ozbiljnije i temeljnije. Ovde je samo da se nekako načne, dotakne i da negde pružimo lepezu mogućnosti interesovanja. Eto, pa potpuno isto i razmišljanje sa našim malim Dunavom, u stvari mali Dunav jeste da za Golica da se upozna veliki Dunav. Tako da, ista priča, isti pristup. Evo recimo potočna pastrvka. Potočna pastrvka se razmnožava recimo, najveći deo svog života, najduže ono živi u tim takozvanim virovima, gde je voda malo mirna, a malo dublja. I onda ćemo na takvim mestima vidjeti dosta pastrvke. Poslije, kad se umirimo, malo se sklonimo, onda one tu borave. Zašto? Pa to im je idealno. Prvo, imaju veći prostor, veću, znači, zapremnu vode gde borave. S druge strane, uvek im sad taj potok ili reka donosi organizme kojima se oni hrane. To je takozvani drift, vodeni drift. Znači, to su raznorazni beskičmenjaci, pripadnici tih organizama faune dna koju smo na početku pomenuli, ono s čime sam se na početku svoje karijere najviše bavio. I sad im donese tu hranu, oni imaju tu dovoljno kiselnika, što znači, prosto, što bi se reklo, sama stiže hrana, njima milina, tu imaju svoju družinu, znači pripadnike iste vrste koje se nalaze, društvo, i to tako funkcioniše. Kada dođe period mresta, to je zimski period, onda one krenu malo uzvodno i prave svoje, odnosno traže svoje mesto za razmnožavanje. To su obično sad brze vode, zašto je bitno brza, i čiste, da bi ikra imala dovoljno kiselnika. Znači da čista, brza, hladna podrazumeva dovoljno kiselnika u vodi. I onda prave ta takozvana trla, odnosno gnezda, očiste malo to svojim reprimerajom, jeste. Reprim perajem. Očiste tu podlogu, polože ikru, uvek se tu nađe mužjak, znači oni budu u parovima, koji prospe mleč, oplodi i onda se to malo prekrije šljunkom. I sada ta brza čista voda uvek donosi dovoljno kiselnika i polako se ta zrnca oplođene ikre pretvaraju posle nekih 30 nekoliko dana u male ribice. To je recimo kad je u pitanju, sad, gde su ti, znači, čisti, šljunkoviti tereni. To su ti koje ste malo pre rekli da ih znam da prepoznam. Da. Na sličan način funkcioniše recimo i kraljica naših hladnovodnih voda, to je Mladica. Znači i ona zalazi, ne znam, recimo Mladica iz Drine, zalazi, ne znam, u reku Trešnicu i onda tamo traži svoje idealne prostore. I tada je ta vrsta najviše i zaštićena. Nekada se, nažalost, dešavalo da onda meštani znaju da tada dolaze velike matice pa krenu vilama da ih love. Jer one su tad manje obazrive, prosto njihov prioritet je da polože negde svoje ikru da bi obezbedili svoje potomstvo. Sada je to jako kažnjivo i sada prosto ima dosta, da kažem, sve više savesnih meštana u tim krajevima, u ruralnim područjima, gde jednostavno sami štite i kaže ne sme sad niko da ih dira, prosto vode računa. Čak u nekim delovima, recimo tamo oko Arilja, ćete nekad sresti, neko će vas zaustaviti ako prolazite tim nekim tokom, tu u periodu mresti, reći, malo sporije sad se mresti riba. Da. I vi onda, dobro. Kažete onako malo tiše, kao da ćete to nešto zvukom da, ali lepo, sjajno. Sjajni primjeri da već taj mentalitet kod ljudi je drugačiji nego što je nekad bio. Da. To je recimo priča za te pastrvke, na koji način se to dešava. Kod Šarana, opet kao nekog glavnog u tim ciprinim šaranskim vodama, je sasvim drugačija priča. Oni polažu svoju ikru tamo gde ima makrofite, gde ima tih vodenih biljaka. Jer njihova ikra je fitofilna. Šta to znači? Znači fito, voli biljka, filus voleti, voli biljke, u prevodu ona je lepljiva i ona se lepi na te biljčice. I sada kada mužjak, odnosno ženka, položi svoju ikru koja je lepljiva, ona se zalepi tu, iza nje je uvek najmanje jedan, nekad i po dva, tri mužjaka koji ispuste mleč, čak je dobro da bude više mužjaka, jer često kod riba se dešava ta probirljivost, znači da neko zrnce ikre neće da prihvati recimo mušku polnu ćeliju, odnosno taj spermatozoid,
mleč, kako ga znamo kao muške polne ćelije, mleč, neće da prihvati baš tu, da probije tu mikropilu, taj otvor na jajnoj ćeliji, nego hoće nekog drugog. To je na osnovu čega? Znamo na osnovu čega to je, ta probirljivost ili... Teško je to reći, to se dešava i kod ljudi. To su, često ćete imati mlade koji se zbrače i odu kod lekara i kaže pa vi oboje možete da imate potomstvo, ali vam nešto nije kompatibilno. Mm. U stvari ovde kroz tu mikropilu, znači prosto ne dozvoljava, neće, ne prihvata tog muškog. Neki razlog postoji. Sad koji je tačno, to je mnogo pretpostavak, mnogo mogućnosti. Okay, da. Tako da, i ovde znači uvek je dobro da postoje 2-3 mužjaka i to su prirodi inače tako dešava, da uz jednu ženku vrlo često idu 2-3 mužjaka i onda one oplode tu ikru. I sad što se šarana tiče, ako je temperatura vode, pošto je ona toplovodna vrsta, recimo neki 20 stepeni, iz tog oplođenog jajašca, ta će za neki 3-4 dana da se razvije maleckica ribica. Wow, dakle, šarana je toplovodna riba koja voli 20 stepeni. To je 20 stepeni za razmnožavanje. To znači da se negde u leto ili kada već... To se, sam rest se dešava kada bagrem cveta. To je maj mesec, počinje negde krajem aprila i da kažemo uglavnom se završava do kraja maja. Gde u maju mesecu imamo voda 20 stepeni? Od 18 do 21 ima. Gde? Koje su to? To su te plavne zone, pričali smo na početku plavne zone i ti neke rukavci. Znači nemamo recimo onaj glavni tok. Aha, to je u stvari neka mirna voda. Tako je. Nikad to nije u matici, jer tu i nema tih makrofita. I vjerojatno je obilno suncem. Tako je, krene u maju mesecu i onda tu plitku vodu brzo zagreje. I to je to i plitka voda. Plitka voda, znači to su te plavne zone. Sad mi je jasnije. To su ta plodi. Znači gde su idealna za razmnožavanje šarana. A somovi svuda? Somovi, pa ne, opet sad svuda. I oni imaju nešto što bi se rekao, svaka vrsta ima nešto svoje specifično. Tako da imate recimo neke vrste, ne znam, poput ovih sad aloktonih tostolobika koji polažu u vodeni stup. Vodeni stub? Da, znači samo je vodi, pliva, ta njihova ikra nije. Ali nigde... zašto se zove vodeni stub? Što znači? Pa, to je vodena masa. Da. Mm-hmm. Vodena masa ili vodeni stub vrlo često. Da. Ikra slobodno pliva. Ikra slobodno pliva, tako je. Koliko je to? Onda imate recimo kod smuđa, pomenuli smo to gde oni polože ikru na prve gnezde. Bukvalno gnezdo. I onda sad posle tu ikru opođeno čuvaju mužjaci. Mužjaci sjajne tate. E sad ono što smo pomenuli o ponašanju ribe, da postoji hijerarhija u jatima. Šta znamo o toj hijerarhiji? Pa kao i kod ptica. Znači postoje dominantni mužjaci. Oni koji nekako plene, prosto ih ženke lakše prihvataju. Da, ali imaju, mislim, koje su karakteristike? Obično su to malo temperamentni, brži, jači. Znači, krupnije jedinke u tom smislu. Pa ja bih pre rekao jače, a vrlo često sa tim jače budu i krupnije. Ali ne mora da bude pravilo da budu najkrupniji. Da. Tako da, to su, kažem, ti kao što svuda u prirodi imate te alfa takozvane mužjake i to su obično oni koji su na čelu kod tih kopova. Kakav je vid ribama? Kako kod kojih vrsta? Imate recimo vrste riba koje skoro uopšte ne vide. Evo, pomenuli ste vas malo pre soma. Som jedva da razlikuje svetlost od tame, ali je neverovatno precizan kao predator. On će recimo ustremiti se neverovatno brzinom prema, ne znam, nekoj patki koja poleće sa površine, što mi simuliramo posle kad lovimo ih na bučku. Mm-hmm. I bit će vrlo precizni da je uhvate, iako uopšte je ne vide. Da. Upravo primaju informacije o blizini toga i između ostalog i preko organa bočne linije. E, ta bočna linija da je pomenemo. Ja sam za bočnu liniju prvi put čuo zahvaljujući mojim prijateljima apneistima, odnosno alteroniocima na dah. Pre svega govorim o ovim koji se bave podvodnim ribolovom. Mm-hmm. I onda su mi oni rekli spear fishingom ili onim prosto harpunima na koje već puške vodene im podvodi i tako dalje. I onda su mi oni rekli da oni imaju tehniku zarona. I sad ja možda to malo kasapim, koliko se ja sećam davno je bilo, ali recimo imaju tu tehniku zarona gde oni zaranju na takav način, na primjer, da ne bi svojim padom u vodu, dakle, napravili vibracije, jel te, koji bi se onda talasima širili, tim podvodnim vibracijama širili, jer riba, kažu oni, meni imaju tu bočnu, kaže bočnu liniju, su meni rekli bočna pruga, bočnu liniju kojom zapravo prepoznaju frekvencije svega što je u njihovom okruženju i onda riba, ako ne zna šta je,
prosto pobegne i džaba si ti onda zaronio i lego držao dah na čeku kada ti se neće pojaviti riba. I da postoji vrlo, i da to tehnika zarona koja se, sad ne znam koliko tih tehnika ima i kako se sve zovu, koja se ozbiljno vežba. I meni je to tad bilo, tad sam ja vas pitao, rekao, stvarno riba ima to, da nije neka ono, znaš, neka ribolovačka priča, da one zaista mogu da prepoznaju tom bočnom prugom, kako ta bočna linija, to jest, kakav je to organ i kako on... To su u stvari, znači, zašto se zove bočna linija, zato što se nalaze te čulne ćelije duž boka. I šta u stvari, kakve one informacije primaju? Upravo tim pomeranjima, tim vodenim, da kažem, nisu to strujanja voda, ali upravo te neke blage oscilacije tih vodenog pomeranja. Mm. I upravo je veoma važno, čak on recimo prime informaciju u blizini, ne znam, ako biste napravili neki eksperiment, po jedan akvarijum stavili recimo jednu jegulju koja je duga i ona ima tu bočnu liniju i sad stavili puno nekih skalpela veoma oštrih negde. Ona bi bukvalno vrlo spretno eskivirala sve to i došla bi na drugi kraj proplivala. Što znači da primi informaciju o brzini, blizini čvrstog predmeta koji ih može povrediti. Isto tako primi informaciju oko bilo kakvih tih blagih vibracija. Ono često kažu, nemoj, ne znam, truptati puno, riba će čuti. Ne, ona će primiti informaciju tako što će u stvari preko tih čulnih ćelija u stvari shvatiti da joj je eventualno neko koji je može uloviti, odnosno neko koji će doći glave blizu. I zato se recimo ribolovci kada pecaju, onda vidite tiho prolaze, niko ne trupti, nego tiho dođu do svog mesta gde planiraju da love ribu. Da, zato i isto ti znači koji love na dah, oni vode i tekako računa da se ne praćaknu, ako se praćaknu ode sva riba na sve strane, da. Nego da vrlo nežno, bukvalno uđu u samu vodu, a da se ne pomere te vodene mase unutra. Da, to je ono, ozbiljna nauka, da, ozbiljna tehnika, tehnika zarona. E sada, rekli ste da za soma, pretpostavljam, on je često na dnu, u mutrim vodama, njemu verovatno evolutivno vidi nije potreban. Tako je. Da. Kao što recimo imate sad, imate, evo šarana ima čulo vida i vidi. Ali može da opstane, zahvaljujući opet sad nekom čulu, to su ti taktilni organi koji se nalaze, ti brčići na oko njegovih usta i on sad recimo tim brčićima opipava gde ima hrane. Ne znam, opipava upravo da li ima puno tih nekih malo čekinjastih lista, oligoheta ili nekih larvi insekata na dnu i onda pronalazi tu svoju hranu na taj način. Tako da mi smo recimo radili eksperimente kada gajimo šarana u potpunom mraku ili ono svetlo dan po pola ili samo svetlo, dobili smo najbolje rezultate u stvari da je najbolje napredovao u potpunom mraku. Mm. Što znači nije mu neophodno za opstanak čulo vida. I zato šarani recimo i žive uglavnom u zamućenim vodama gde je prozirnost vode nekih u letnjem periodu barama u jezerima takvim 10, 20, 30 cm. Čak u šaranskim ribnjacima ljudi često pogreše pa dođu pa kažu kao, a kakva vam je mutna voda? To je prirodno stanište za njega. Ako je bistra voda u šaranskom ribnjaku, to znači da nema ribe, znači da nije aktivna, da ne brlja po dnu, jer ona stalno rovi kao svinja dole po dnu tražeći svoju hranu. I diže taj... Tako je, diže u stvari mulj. I sad idealna boja opet vode, ono kad ljudi koji su tehnolozi iskusni na osnovu boje vode mogu proceniti kako je stanje u ribnjaku. I vrlo često ti koji su godinama na ribnjaku kaže, e, ovo je idealno, sad je sve dobro. A vi pitate kako je to sve dobro. Pa kaže, evo, na osnovu boje vode. I onda u stvari vidite da je to neka brown, zelenkasta boja. Bilo bi zanimljivo da postoji color chart ovako, da imaju da stoje pored ribnjaka i posmatraš, a koja je boja, znam koji je kvalitet ribnjaka. Da. E sad, to postoji neka inicijativa, recimo, da se to uradi onako kao uslov. Da se uradi. Posebno sad sa ovim dronovima. I da se na osnovu toga procenjuje produktivnost i aktivnost u pojedinim ribnjačkim objektima. Ma da ima i onih protivnika, onih dobrih tehnologa, kaže, a nećemo mi to da prodamo tek tako, neće da učestvuju u tom poslu, da svoje iskustvo, jer oni to mogu vidjeti, onaj mlad tehnolog kad tek dođe ne vidi to na početku. Da, to je ono što godine iskustva nosi sa sobom. Da. E sada, koje ribe imaju najbolji vid? Pastrmske vrste. Ili salmonide, znači pastrmke, one upravo love zahvaljujući čulu vida. I one imaju čulo vida koja je izuzetno precizno, nevjerojatno. Zato ne traže bistru vodu. Ako im se zamuti voda, oni imaju problem da će da uginu od, jedan od razloga recimo da mogu da uginu zbog toga što ne mogu da dođu do svog plena. Drugi razlog recimo su to te suspendovane čestice im se zalepe za škrge pa ne mogu da dišu ako se dođe do pomuti vode. Zato pastrmke žive u čistim vodama. Dakle, zato su pastrmke merilo čistih reka. Tako je, indikatori, pokazatelji čistih reka, čistih voda. Sad kada bismo uporedili njihov vid u odnosu na ljudski, koji nam je poznat, kako bismo ga uporedili?
Da li je uporedivo uopšte, mislim, sa posebno s paralamanjem svetlosti kroz vodu? Ja bi, sad to vidite, nikad nisam razmišljao o tome, ali bih rekao da su oni u prednosti da bolje vide nego mi ljudi. Mm. Zašto? Zato što prosto vidite tu njihovu sad reakciju, recimo, na hranu. Kada je ubacite čak u vodu koja nije potpuno čista, ali vidite tu njihovu preciznost. Ja ne vjerujem da bi čovjek bio tako precizan. Da dođe do nekog komada čak i ako je gladan. Pitanje je koliko smo mi precizni u bilo čemu u odnosu na životinski svet. Ono, naš mozak je naša najveća prednost. Pa ne, u stvari svaka životinja pa i čovjek rešava potrebu koju ima u datom momentu. Mi više nemamo potrebu za tom preciznošću pa smo izgubili. Da. Nekada smo bili sigurno kada smo lovili, ribolovili daleko preciznije nego što smo to danas. Danas smo, prosto nam su ta čuvala malo i ta efikasnost, ta brzina zakržljali zbog novog načina života. Novi način života je odemo u samoposlugu i uzmemo sve što nam treba. Ne treba ni nekim harpunom da lovimo ribu, niti kopljem da je tamo lovimo nekog zeca ili divlju svinju. Gledao sam zapravo odličan dokumentarac, zove se Teritorija, jel te, nacionalne geografije koji zapravo prati život pripadnika zajednica, jel te, to je indogeno pleme Amazona, jedno od njih. Sad, to je pleme koje je relativno skoro, sad ću dolagati da... ne znam, pre stotina godina, možda manje, ili tako nešto, zapravo do pre stotina godina, na primjer, reći ću, ali pre neki vrlo kratak period, nije bilo kontaktirano uopšte. Mm-hmm. Bili su ono, jedno od onih plemena i sada već žive, oni su i dalje u Amazonu, žive na svoj tradicionalni način, ali ono, vidiš na snimcima, koriste pakovanu robu, oblače se majice, šorceve, dakle, oni su sada negdje na pola puta. S jedne strane su pola su pripadnici zapadne civilizacije, ali velikim delom i nisu i dalje su žive u Amazonu. I oni zapravo su posljednje pleme koje živi u ostrvu Amazona, rekao bih, zato što zapravo oko njih su sada napravljene ono posečene šume zapravo. Mm-hmm. I taj džep šume kojem oni žive je sve manje i manje. Taj obručin se sužava i sad među njima već postoji obrazovani aktivisti koji pokušavaju da sačuvaju svoje podneblje, jer oni žive isključivo od toga. Mm-hmm. I prateći njihov život, ti više od malih nogu kako se oni igraju i kako se njihova igra kasnije manifestuje u onome što im je neophodno za život. Da. I onda oni koriste te prave zapravo ta koplja i prave male strele koje onako ručno pravljenim lukovima i onda stoje u tim rekama, tim brzacima tu koji su mi tako do kolena otprilike i gađaju ribu. Znači brzina i preciznost kojom oni hvataju tu ribu. Ne postoji način da ja ili bilo ko od nas to nauči ono za života. Pa to je u stvari zato što su odrasli sa tim. Tako i njihova potreba nije nestala, to hoću kažem. Tako je, i to je nevjerovatno u stvari. Uvek čovjek ima u sebi nešto što je ugrađeno kao način preživljavanja, to je ta borba za opstanak da rešava potrebu koju ima u datom momentu. Da. A kod njih je to potreba za hranom, nema hrane, nema života. Tako je, da. Ajde sad da se pozabavimo mikroplastikom. bio nam je ovde profesor doktor Miodrag Stojković, jel te, genetičar i epigenetičar, koji je zapravo govorio o tome, mikroplastika je bila veliki deo našeg razgovora, i govorio je o tome koliko je to zapravo veliki problem. I da to se više sad ne smatra ni problemom. To je sad prosto stvarnost koju mi živimo. I da je celokupan ekosistem, da ne postoji više način da mi pojedemo hranu, da u njoj nema mikroplastike. Niko na planeti. Prosto to je stvarnost. I da mi nedeljno pojedemo minimum 4 grama mikroplastike u iznosu 4-5 grama, što je veličina jedne kreditne kartice. I da je ogroman procenat toga zapravo da je to plastika koja je razgrađena u morima, u okeanima, koja isparava, kada voda isparava tamo, pa onda kiše padaju, pa to sada biljke pokupe i tako da su i biljke zagađene, zemljište i naravno celokupna flora i fauna. Kakav je slučaj sa mikroplastikom kada je riba u pitanju? Na koji način utiče na život ribe? A potom naravno i u tom lancu ishrane na nas. Sve isto kao i kod drugih organizama. Nažalost, mikroplastika je, što biste rekli sad, već stvarnost koju ne možemo da izbjegnemo. I ne možemo nigde da izbjegnemo. Da. Tako da je svuda. Tako da i riba nije, ako tako mogu reći, sačuvano toga. Nekad se vrši malo viši pritisak na ribu. Kaže, riba ima mikroplastiku. Pa kažete, a šta nema? Da. Nađete mi to nešto. Pa kao nemaš, šta? Ješ repa? Krompir?
pasulj, šljiva, svinja, pile, sve ima. Pa kao da, nismo o tome razmišljali. Tako da, nažalost, i te kako će to biti problem. E sad, onda, kada razmišljamo o tom problemu, razmišljamo gde najviše ima, a gde najmanje. Najmanje ima u tim nekim izvorskim vodama, što znači najmanje su opterećene te neke salmonidne vrste ribe sa problemom mikroplastike. Ali nisu neopterećene. To ne znači da ih nema, ali da je mnogo manja količina nego što je to u donjim tokovima reka, odnosno u tim, da kažem, šaranskim regionima, a da ne govorimo o morima i okeanima. Da. Tako da ja mislim da to je tek nešto što čime ćemo se u budućnosti itekako baviti, pa možda čak raditi, recimo mi konkretno, moja grupa se bavi i selekcijom riba. Možda ćemo jednog dana raditi na, recimo, selekciji onih linija riba koje imaju manju sposobnost da integrišu, recimo, mikroplastiku u svoje mišiće, a znamo da uglavnom te mišiće konzumiramo mi ljudi. A kako to znamo? Dakle, i na osnovu čega neka riba ima manju mogućnost integracije toga u svoje mišiće? Uvek imate u svakom organizmu taj takozvani neki deo tela koji je odbrambena zona organizma. Mm-hmm. Recimo, najčešće je to jetra, koja u stvari prečišćava, koja je neki filter organizma, ne dozvoljava da nešto završi, recimo, u mišićnom delu ribe. I onda sad, kod nekih je to opet malo izraženije, kod nekih nije. Sad, kako možemo to da znamo? Pa tako što uradimo analizu na mikroplastiku. Mm-hmm. Pa onda sad radimo tu, odnosno ono što ćemo vjerojatno raditi, sad se ne bavimo time, ali pretpostavljam da su to tek istraživanja budućnosti, gde ćemo i tekako proveravati koliko ima mikroplastike kod različitih vrsta riba, mm-hmm. koje su to vrste ribe koje su podložnije akumulaciji mikroplastike, recimo u filetu, odnosno u mišiću, da. A koje su manje podložne, pa ćemo onda gledati u okviru iste vrste koje su to sad linije, recimo, ne znam, imate šarana, pa sad imate tamo neke koje imaju krljušti, pa neke koje nemaju krljušti, pa neke koje imaju malo krljušti, pa ćemo gledati da li ima neke razlike, recimo, između njih, da li sad je taj odbrani mehanizam bolji kod tih golih šarana ili kod onih obučenih, da tako kažem. Da. E, to su sve neka istraživanja koja će biti tek vrlo aktuelna, još uvijek to nije dospelo kod nas, još mi rešavamo bazičnije probleme u odnosu na mikroplastiku. Da, na osnovu svega do sada rečenog, boga mi, dosta bazičnije probleme i dosta akutnije, i pa to su i hronični, već daleko je to od akutnog, ali imamo i akutne probleme. Kada govorimo o krljušti ribe, šta je sve zadatak krljušti? Šta je zapravo krljušt? Pa krljušt su praktično, da kažemo, rožnate tvorovine koje su izrasli na iz kože i koje imaju ulogu da štite mekano telo ribe. To je znači dodatni zaštitni... Sloj zaštite. Da, neki pokrivač. Ko je to materijal? Mislim, pa to je? Recimo, imate sad različite materijale kod različitih vrsta. Najčešće, kažem, to neke nešto što je polumekano, znači nešto što pomalo posjeća na taj hrskavičav, a u stvari na naše nokte, to možda je najjednostavnije. Okay. Ali imate recimo kod nekih riba koji imaju čak i ganoidne krljušti, odnosno imaju tu materiju koja se nalazi u našim zubima. Pa onda je ta krljušt čvršća. Onda imate recimo neke krljušti koji imaju bodlje, kao što je to kod ajkule. Ajkula veliki problem napravi, ne treba da vas, što bi se reklo, ugrize, nego dovoljno da vas malo udari repom. I onda će, zahvaljujući tim nekim bodljicama koje se nalaze na tim njihovim krljuštima, kao što je to kod jedne grupe, recimo i slatkovodnih riba, kod percida, kod recimo smuđa, kod grgajača, imaju te neke bodljice, recimo kod ajkula je to mnogo oštrije. Pa će vam bukvalno napraviti posekotine na telu ukoliko vas udari repo. Ne treba da vas ugrize. Da. Tako da to su sve sad opet načini koji su razvijani kao neki odbrambeni mehanizmi kod različitih vrsta, a s druge strane taj odbrambeni mehanizam znači da nekom može napraviti neki problem. Da, a sada, da li krljušt ima samo odbrambenu ulogu kod riba ili ima još neku? Pa uglavnom odbrambeno. Uglavnom odbrambeno. Da, šta bi drugo, da. Pa da, ne znam, znaš, možda, znaš, ribe su različitih boja, na taj način nešto signaliziraju. Sigurno. E, sad, to različitih boja, to je zanimljivo, recimo, nekima prirodno stanje, ovim akvarijumskih mih, i recimo kad se rade te neke selekcije, onda se selekcionišu te neke malo izraženije boje. Međutim, kod, recimo, ne znam, evo, kod pastrnke, opet da pomenemo, ili recimo kod losuza, koji nam je pre svega poznat, zato što ga često konzumiramo, imamo te takozvano izražene svadbene boje.
Jeste, zašto? Zato što u stvari mužijac, recimo, evo i kalifornijska pastrnka, mužijak se, odnosno ta kalifornijska pastrnka, mi je zovemo tako, najčešće se naziva dužičasta pastrnka. Zašto? Zato što formira boje duge na bokovima kad je polno zrela. Kao što imate u periodu, recimo, razmnožavanja ptica kod, recimo, pauna, onu posebno izraženu boju repnog onog dela, kad se oni onako rašire pa se pokazuju u stvari da bi se dopali ženkama. Slična situacija i kod rib. Da, da, da. Znači, to su te takozvane svadbene boje. Da, da, dolazi nam u sljedeći epizod ornitolog, pa ćemo pričati o tim stvarima. E, to je, da, da. Da, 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 da. Pričati o svemu. Ali nisu, znači, samo, nemaju samo ptice tu privilegiju da imaju te svadbene boje. Da, da, da. I te kako je to izraženo i kod riba. Da, kod pastrnke je, na primjer, potpuno jasno u slučaju, zato što smo malo pre govorili o tome da ima odličan vid. Tako, i da je i bistra voda i vidljivo to i takako. I to ostavlja utisak na ženke. Oni su lepši, prijemčiviji za budućeg roditelja, za budućeg oca. Da, i to je, boje se javljaju tačno u određenom periodu koji tako signalizira polnu zrelost. Jest, da, da, da. Jest. I to možete videti, znači, e sad recimo kod šarana postoji isto taj takozvani dimorfizam. Izvinjam se samo jednu stvar, ali to znači da onda pastrnke biraju svoje partnere? Svi biraju svoje partnere. Svi biraju, aha. Sad, ili direktno ili indirektno. Rekao sam malo pre kako to bude indirektno. Nekad je to na nivou bukvalno jajne ćelije. Odbija i koja ako svoju mikropilu, znači taj otvor, neće da prihvati spermatozoid od nekoga. Prosto ima neki razlog i sad to nije razlog, pa dava. Da. To je sigurno neki, kad bi se sad opet ušlo u te neka tanana istraživanja, neki razlog da neku imaju sličnost, da može doći do nečeg lošeg što je vezano za potomstvo. Wow, da, da. A ove što direktno biraju, dakle da, pošto sam ja razumeo da sada ženka položi ikru, mužek položi mleč, ali da to se zapravo dešava u parovima. Tako odnosno je, ona bira sa kojim parom, sa kojim mužijakom će to da uradi. Tako da. Je, tako. I onda tu mužijak i mužijak ženku. Ali u oba smera. Oba smera, ali je mnogo izraženiti da ženke biraju mužijake. Da, da. Ja se sjećam jednog svog profesora, profesor Janković, Mile Janković, mi postavi pitanje na poslediplomskim studijama, zašto kokoška beži od petla? I sad, ko bi tu mogao naći pravi odgovor. Dobro pitanje za postdiplomski studij. Znači, treba vas da razmišljate. I sad onda, naravno, sad ja tu nemam pojma, to nigde nisam pročito, nigde nije pisalo. U suštini, zašto beži od petla? Pa ne zato što ona ne želi da ostavi potomstvo, nego da bi je stigao najsposobniji. Mm. Jer najsposobniji, to jest potomstvo od najsposobnijeg petla ima šansu da najbolje proće. Da. I to je taj majčinski instinkt koji je razvijen i kod riba, i kod ptica, i kod svih drugih organizama. Mm, da. E, a ikra, odnosno kad govorimo o ishrani, o ovom kavijaru, kavijar se razvijao kroz vreme, sad ja nisam stručnjak za kavijar, daleko od toga, ali koliko sam nešto bacio pogled kratko, on je nekada bio radnička hrana, ali vremenom postao ultra fancy hrana. Tako je. I šta je to? Ja ga iskreno da budem nisam nikad probao. Tako da ne znam šta je lepota kod kavijara i šta je to što je tako, što je toliko privlačno. Ali čiji kavijar je kao najtraženiji i šta je to što se gleda kada je kavijar u pitanju? Kada pa, ikra to jest. Kad kažemo kavijar, uglavnom mislimo na ikru od tih acipenserida, pre svega od vrsta koje, znači, pripadaju tim jesterskim vrstama, aha, odnosno pre svega moruna. Moruna je. Tako je, tako je. E sad vi ćete naći, sad postoje ti takozvani lažnjaci kavijara, vrlo često ćete naći nešto jeftino, pa kada kasnije malo onim sitnim slovima pročitate, vidite da nema veze sa kavijarom. Aha. Tako da, znači, tu ipak ima deklaracije. I te kako tu imate, recimo, mogućnost da kupite, pa kao što imate Levis, pa vidite tamo one koslovce se razlikuju kod neke varijante koje je kopija toga. Mm. E, tako i ovde. U svakom slučaju, znači, tačno je da je to nekad bilo, zašto je bila hrana sirotinje, pa zato što je bila dostupna. Da. Pričali smo malo pre o tome da je, recimo, tih moruna bilo jako puno nekad u Dunavu. Evo, pričali smo i o periodu kada se u vreme Miloša Obrenovića, kada se izvozilo dosta ribe, tada se isto izvozili su se upravo te velike morune, te velike komade ribe, pa onda taj kavijar kad ga ulovi sad jedan ribar koji uvek, nekad ribar nije bio bogat. Da. Imati onim čitankam, kaže, siromašni ribar i bogati mesar. Da, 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 da. Tako da, i on naravno da će pojesti ono što mu je dragoceno i što će mu obezbediti dovoljno energije da se bavi tim vrlo teškim poslom.
taj posao ribarenja, to je rudarski posao. Dobro, često imate i povike na ove naše alase kojih ima, ne znam, tu sad trenutno 390 recimo svega u Srbiji, pa ne znam šta sve oni uradiš. Međutim, kada provedete jedan dan sa njima na Dunavu, u recimo nekom periodu zimskom, u novembru mesecu, vi shvatite težinu tog posla. To je bukvalno ono, ako pravite neku tu gradaciju teških poslova, pa često se kaže rudarski, možete slobodno reći i alatski posao. Mm. Veoma, veoma težak posao. I sad taj čovjek treba da izdrži na toj vetrometini, na hladnom, u kontaktu sa vodom u toku dana, a ta ikra puna svega onog što je neophodno da bi se izdržalo, znači puna energije, puna proteina, svih tih najhranljivijih, najboljih segmenata nutritivnih u sebi. Masti, tako je. Onda je logično da će se hraniti time. E sada kada počne sirotinja time da se hrani, onda ona to radi da bi preživjela i da bi se izborila za svoj opstanak. A pošto je to retko i bivalo je sve ređe i ređe, onda su počeli ovi bogati da gledaju to kao nešto što je zanimljivo, onako deluje lepo, posebno nekom komadiću hleba, pa onako prosto sve što bi se reklo lepo dizajnira, tu uvek bogate privlači taj neki lep dizajn kao i danas u mnogo čemu. E, to je ono što privuklo i bogate, pa je onda sad od sirotinske hrane prešla u hranu bogatih. Da, čoveče. I zanima me da porazgovaramo još malo za kraj u vezi ponovo sa s tim staništima, mrestilištima, ribnjacima, otvorenom vodom i sa situacijom, jel te, koja je kod nas. Dakle, opet se vraćamo na ono što vi u Malom Dunavu, Može jedno i drugo. Radite zapravo i na koji način to može da bude primer za ono što bi moglo da se uradi širom, dakle, naša teritorija u regionu, celom, prosto mislim da je negde ključno i zbog biodiverziteta, ali i zbog kvaliteta same vode i ta primenjena hidrobiologija, jel te? Prečišćavanja i tako dalje. Dakle, negde na početku sam ja pomenuo, postavio sam pitanje u stvari da li postoji mesto gde zainteresovani ljudi koji žive recimo na blizu vodenih površina mogu da se uključe u svojim lokalnim zajednicama i da pomognu, kao što recimo neke firme naprave veliko jezero zato što im lepo, pa im se uhvati žabokrečina, ali onda oni reše dakle to sa određenim biljkama koje onda te sastojke usisaju, odnosno koriste ih kao hranu, jel te, i onda pročiste vodu na taj način. I da je zapravo primarne su te akcije verovatno čišćenja tih korita, vađenja tih oko beše 300 kamiona, mislim, automobilskih guma ili čega već. To je više kamiona, samo guma, znači svega je to bilo. Bilo je i celih, recimo, spavaćih soba, naravno, ne baš, da bi se mogli koristiti, ali oni odbačenih, kuhinja, nema šta nije bilo. Da. Čak smo našli, recimo, 1, 2, 3 bombe iz Drugog svjetskog rata. Wow. Naime, kada su se povlačili tada Nemci, oni su išli nekako tim, to je mala uvala tu gde se nalazi prostor Malog Dunava, i onda su ih tu Rusi bombardovali i onda su završili i te bombe. Kažem, evo, recimo, dok smo radili Mali Dunav, smo 3 našli te neke neeksplodirane eksplozivna sredstva, kako se to zove, stručno. Da, šta bi recimo bili savjeti za ljude koji imaju blizinu, tako mi smo imali kao klinci, sad to više ništa, to sad sve stambeni kompleksi i fabrike, ali smo imali tu ono, mi smo to zvali bare, močvare, šta li je to već bilo, gde smo hvatali one male deždevnjake i pijavice smo hvatali, mislim, šta sve nismo. I na koji način, šta su neki savjeti ljudi, kako bi mogli da prečiste, kako bi mogli da sačuvaju, kako da prepoznaju ako vidite ovo, znači ovo i tako dalje, kada su u pitanju ta staništa, kojima možda žele da pomognu i kojima žele da dalje da uživaju. Pa evo, opet, možda svako polazi od sobstvenog primjera. Ja sam neko kao ko je na čelu te priče, koja se zove tim za stvaranje i pravljenje Malog Dunava, u jednom momentu postavio sebi pitanje. Ne znam, mi se bavimo naukom, pa sad objavite određen broj radova, pa dođete do nekih 10, pa hoćete 50, pa dođete do 100, hoćete 200, pa hoćete 300, pa ne znate šta je to kraj, pa pišete knjige stručne, pa onda to bude opet nešto. S nekim se takmičite, ne znate se više ni s kim, ni sami sa sobom. Sopstvenom sujetom. I onda kažete, pa da li ima još nešto što bi možda čovjek mogao dati doprinos prema nečemu što je u vezi sa njegovim poslom. I upravo je tu
sam došao i na ideju da bismo taj neki zapušteni deo mogli pretvoriti u neki eksperimentalni poligon, da nešto tu pokušamo, da nešto uradimo, da damo neki primjer kako to može. Ili kod nas u Srbiji, šta god da krenete, uvek će dobiti, a ne može to. A što ne može, pa će vam naći 100 razloga zbog što ne može. A kažete, dobro, imali neki argument za može, pa eventualno ćete čuti neki argument. I sad razlika između toga je samo upornosti. Da. Znači, ako je čovjek preko puta vas optimista i želi nešto da urodi, uporan je, on će to i rešiti. Gdje god da je bilo kakva bara, a tih slučajeva oko nas nema gdje nema. Svuda imamo nešto zagađeno, nešto ružno, nešto što bi se moglo oplemeniti. Ne znam, pogledajmo samo, što nema veze sa vodama, naše stambene blokove. U kućama sređujemo sve maksimalno, naš štand izgleda perfektno, ali već nas ne zanima kako izgleda hodnik, a još manje kako izgleda onaj prostor ispred zgrade. Da. I ako se nađe još negde blizu nekakva vodena površina, pa to nam je samo divno mesto da nešto bacimo što je višak, valjda se ne vidi. Tako da, nažalost, čudnog smo mentaliteta, da ne kažem neku ružniju reč, da taj neki zajednički prostor prosto više ne doživljamo kako smo nekad. Ja se sjećam, ja sam iz perioda onog kada smo išli na radne akcije, kada smo se radovali da nešto zajedno napravimo što će biti za dobro nas. Kogod da smo to mi, neki ljudi koji žive na nekom prostoru, nismo se delili ni na nacije, ni na navijače, ni na pripadnike nekoj stranci, ni bilo šta, prosto to nije bilo razmišljanje. Bilo je samo želja i potreba da prosto nešto napravimo što će biti lepo. E, čini mi se da se to u našem mentalitetu negde, ne znam šta mu se desilo, negde je uglavnom nestalo, eventualno tu i tamo se zadržalo. E sad, ono što zaista raduje, da je opomenuo sam malo pre te ljude iz Rakine bare, da imaju ti neki te neke ideje, gde čujete neku lepu priču, neke želje, neke ljude koji se skupljaju pa se na taj način druže i na taj način pomognu prirodi, pa nešto prečiste, pa skupe se, ako ništa drugo pročiste, odnosno pokupe plastiku sa obale reka, pa su tu opet neke grupe, pa onda se uveče napravi to neko druženje, pa opet ima nekog pozitivnog efekta. Da li postoje neki konkretni priručnici za ono amatere koji su zainteresovani da nešto urade u lokalnoj zajednici? Da li postoje, znači, to bi bilo zanimljivo da postoje neke konkretne ono izvori informacija. Evo sad ste mi baš, mi smo, bio je tu neki konkurs, da opet ne imenujem, neki interni naš, i imao je taj prefiks zeleni, da sad ne kažem, ima još jedna reč, pa bih onda sve rekao. Jasne. I sad smo baš konkurisali mi, znači, sa našeg fakulteta, ja sam i pisao tu aplikaciju za jedan projekat, gde je jedan od ciljeva upravo bio to, da, recimo, naš mali Dunav bude mesto gde će ljudi moći da dolaze, da pravimo kurseve, da pravimo te nekakve priručnike, da to bude neki na očitom primjeru, na ličnom primjeru, na primjeru ne samo, ne znam, čega ulaganja. Znači, mi smo tu uložili, konkretno radimo sad 17-18 godina, besplatno nešto. Znači, ni jedan radni sat nikome od nas nije plaćen. Drugo, kad god je trebalo platiti nekog majstora, nema nekih para, vi te treba da rešite sad. Ne možete da platite preko, ne znam, računa koji će vam poslati majstor koji nema račun. Znači, da. Morate rešite problem pumpe koja ne funkcioniše sad. Morate pozovete majstora koji morate odmah da platite, što znači plaćati iz svog džepa. Da. I onda kad saberete sve te troškovi, to su ogromni troškovi, to je za recimo 18 godina, recimo taman u nivou da možete kupiti jedan stan. Da. I konkurisali smo, da završimo priču, na taj konkurs baš sa tom pričom. Dajte da budemo očiti primjer, da tu obučavamo, pričamo ljudima, ali da to bude kroz neki organizovani način. I šta smo dobili kao odgovor? Negativan odgovor. To se ne podržava. Da. Čak recimo, evo, slobodno mogu reći, Mali Dunav od 2011. godine nije dobio ni jedan projekat. Nije od koga. Sve što smo stvorili, napravili smo, napravili od novca koji smo sami zaradili. Ili tako što su, eto, posetioci plaćali te nekakve simbolične nadoknade koje smo svesni da su simbolične, jer to nije komercijalno. Nismo ga pravili da bude komercijalno. Nećemo da zarađujemo, hoćemo samo da bude održivo. Ništa drugo od toga. Jel postoje opcija za doniranje? Pa postoji, ali nema interesanata. Ima pitanja, ali ne interesanata. Evo, pozvat ću ljudi, posetite Instagram stranicu Malog Dunava, posetite Mali Dunav, toplo preporučujemo da to uradite i ono, donirajte. Mi ćemo stavimo ako ima neki link za donacije. Nema, nismo ga stavljali, ali recimo ljudi su nas često pitali, međutim kažem, ako ima broj računa ili nešto? Evo, u posljednjih 11 godina samo se jednom desilo da jedna koleginica sa
mog fakulteta poljoprivrednog, recimo uradili smo jedno naselje preistorijskog ribara i pitala je, ej, ja bih to nešto da pomognem. Možete da je kažem, pošto to nije reklama, to je kolegnica profesorka Dragica Brkić. I ja kažem, Dragice, pa čekaj, šta ćeš ti da daš sad? Da, ja hoću da dam 2000 euro. Pa rekao, ja znam kolike su naše plate profesorske tvoje, što kažu, jedva da prihranimo svoje porodice. Kaže, ali ja i hoću da dam doprinos tome. Rekao, Dragice, ja ne mogu da ti uzmem novac, jer ja znam da je to prosto... Pa kaže, kako ti možda daješ svoje? Pa rekao, to je moj krst koji ja nosim, ali ne moraš i ti da ga nosiš. Da. A kaže, pa dobro, ali nešto hoću. I rekao, ajde, okej, evo, naći ću ti prostor. Ti ćeš da, recimo, naručiš neke tamo figurine koje smo postavili kao eksponate u okviru toga i to ćeš ti onda platiti. I onda smo to uradili. I to je jedina osoba, evo, od, kažem, 2011. do tada smo dobijali te neke projekte koje je bilo na koji način nekom donacijom nam pomoglo. Mnogo ljudi su se interesovali, mnogo su, eto, govorili da će, ali... Čak i na te konkurse, ja smatram sebe da sam neko ko ume da piše projekte. Vodio sam, recimo, FP7 projekat sam dobio od Evropske unije, dobio sam te bilateralne projekte, dobio sam te neke ranije dok su bili ti nacionalni, ali svi ti neki, nazovimo, mali pozivi koji su bili gde smo pokušali sa tim nekim pričama, nažalost nisu bili dovoljno ubedljivi. Eto, i mi ćemo da napravimo sad mali doprinos od nas, pozvat ćemo ljude, posetite, imate sajt, ili tako, Mali Dunav, znači posetite sajt Mali Dunav, posetite Instagram stranicu Mali Dunav, posetite Mali Dunav. I ukoliko ste mogućnosti donirajte nešto, ako postoji neki broj računa za donacije. Ne postoji, ali lako ćemo ga upriličiti. To je inače jedan jedini jedinstveni račun našeg fakulteta koji je, imamo mi interne kartice koje se onda upotrebe. Samo u napomeni da bude da je donacija za Mali Dunav, pa ćemo mi ostaviti u opis ove epizode na svim platformama i onda ljudi to mogu da urade ako žele. Šta ćemo s tolkim novcem? Kamo sreće da je tako, ali ako bude nešto, super, dobrodošlo je. Profesore, hvala vam puno. Hvala vama što smo imali priliku da vodimo ovako lep razgovor. Čini mi se o lepoj temi. Ribarstvo nije česta tema, ribe još ređa, ali mislim da su zaslužile da pričamo mnogo više o njima. I mnoge druge teme. Ja se trudim koliko je moguće da zabacim mrežu što je šire moguće. Sa manje ili više uspeha zavisi od okolnosti, ali nadam se da su ljudi barem nešto korisno čuli. Ja svakako jesam, jer o ovoj temi zaista skoro ništa nisam znao. Što se negde i vidi iz razgovora. Ne, ja sam već dao jednu osmicu, nemojte više. neće, hvala puno. Hvala vama. Stigli smo do kraja, to je to. Ćao. Hmm.